Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Da ja moram ti vidi ovdje. Bravo, generacijo moja. Da ja moram da vidi, moram Ćiro da pozdravim specijalno. Ćiro, da te upoznam. Ovo je Bjanka. Kaži Bjanka, pa mi smo stari poznanici. Čekaj, okreni se Bjanka tamo. Kaži sad, šta si imala prije? Ćiro i ja smo stari poznanici i gotivimo se još
pre 10 godina, je li tako? I više možda. I više? I više. Znate zašto sam ja... Znate zašto sam izvao Bjanku? Zato što sam primetio u mom odeljenju da se Bjanka najviše veselila. I morao sam da izvedem ovo da ti lično si čistito. Najveselija. Hvala ti srce moje. Bjanka. Hvala ti od srca. I Draganu. Da. Da. I Žileta. Vidi, Bjanka, kako si se opukla lepo video. Mjau. Bravo, mjau. Bjanka, vrati se kod tvojih drugarica tamo. Evo, dragi naši prijatelji, ajde, Bjanka, dobro, ej. Ajde. Morao sam, nisam mogao da odolim. Bjanka, evo, dragi naši gledalci. Dobro veče i dobrodošli u emisiju. Nikad nije kako. Tako je. Ćiro moj dobri. Žile moj dobri. Ćira, moj drug, moj prijatelj, moj brat, moj saborac. U periodu kad smo zajedno svirali u grupi Ritam srca. I mnogo mi je drago, evo, ponovo Ćire, naš gost u žiriju. Ćiro. Hvala ti od srca što si me ponovo pozvao. I... Mi nismo samo prijatelji u ritam srca, mi smo prijatelji od... Od detinjstva, tako. Od detinjstva, tako da ceo život provjet ćemo zajedno i ako da Bog, živet ćemo koliko možemo. Tako je, molim još jedan aplauz za Ćiru. E, Dragana, tebi ću ostaviti da predstaviš ovu lepu damu koja sedi pored Mareta. Hoću večeras da predstavim ovu lepu damu, moju dragu koleginicu koja radi na ovoj televiziji na kojoj se emitujemo, Aleksandru Gudelj, koju želim dobroveče, dobrodošlicu. Dobroveče i hvala na pozivu i bolje vas našla. Aleksandra, veliko je zadovoljstvo što si večeras sa nama. Ja se nadam da ćeš uživati, imala si priliku da ovako budeš sa nama iza kamere, ali sada ćeš tek vidjeti kako je lepo sa nama ovde i poželećeš da nas posećuješ češće. Dragana, ja već uživam. Znam. Tako da je meni divno ovde, još jednom hvala veliko na pozivu. Hvala i tebi na dolasku, naravno tu je naš predsjednik premijer Saša Milošević Mare. Dobro večer svima. Naš sjajan orkestar Nikad nije kasno. Naša divna voditeljka, nezamenljiva Dragana Katić. I Saša Žika Jakšić. Na primer. Svi mi večeras ćemo biti, da, hteo si nešto da kažeš, ili da? Ne, prvo sam teo odmah, s obzirom da je Aleksandra, već koliko si dugo na televiziji? Evo, već skoro 16 godina, Žiko moj. 16 godina, razne emisije, sjajne emisije, trenutno radiš ovaj... Kviz pobednik. Tako je, na televiziji prva, a večeras si prvi put u ulozi nekog člana žirija. Baš tako. I da ti kažem, čast mi je. Ja mnogo volim pesmu, mnogo volim muziku, tako da mi je drago što sam ovde večeras sa vama. Ajde odmah prvo pitanje, pošto je Ćira otvorio ovu emisiju. Vidio sam da si uživala. Ajmo sad recimo, ti si žiri, Ćira je ovde. Tako ćeš, šta bi ti sad rekla? Ćiro, rekla bih ti samo jedno, da si me oduševio, da tebi ove pesme leže, svaka ti čast kako si otpevao. Hvala ti srce. Ti znaš da odlično pevaš, tu nema šta, ne treba moj komentar, ali si me jako iznenadio jer sam ja navikla da ti pevaš ovaj narodnjački žan i oduševio si me sad sa ovom pesmom. To je meni veliki problem kad dođem tamo, kaže zove Ćiro, on samo peva ono fenomenalno, kaže šta će nam on? Nije to tvoj repertoar je širok, generacijo, dobro mi došlo. Tako je, srce, hvala ti generacijo. Ja moram to da kažem, ti ja se tako pozdravljamo. Ovako lepo generacija. I večeras ću morati samo da te tako prozivam. Hvala ti generacijo od srca. I kad kažem generacijo, ti znaš da te ja zovem. Prelepo izgledaš, samo da ti greš. Tako je, hvala. Mare, nešto je do vode kod vas iz Aleksandrovca, definitivno. Ja gledam vas dvojicu, izgledate bolje nego pre... Slušaj, mi, kad smo bili mali, nismo se kupali u vode. Nas su kupali u rakiju. Rakiju. Ne znam u što su vas kupali, u što se vi kupate sad, ali, momci, svaka vam čast, izgledate super za vaših 43 godine. Radno stara. On 43, ja 44. Tako je. Ne, Žika sad, Žika je sad ne, napunio 39. Ne, on 43, ja 42. On je stari godinu dana. Evo, otprilike, pa računajte. Govorimo o godinama radnog staža i profesionalnom bavljenja muzikom. Hvala vam, vera. E sad, dragi naši gledalci, nalazimo se u... U trećem krugu i ovo je večeras prva emisija. Tako je. Ona se razlikuje u tome što će... To je emisija gde naši kandidati nastupaju u... Duelu. Duelu, takozvanom. Dakle, mi smo pokušali da nekako po
po njihovim afinitetima, žanrovima da napravimo te neke parove i oni će večeras zajedno onako da ukrste svoje glasove, a naš žiri će iza toga odrediti otprilike ko je ostavio bolji utisak. I to odmah glasati, da podsjetimo naše gledalce. S tim što neće se uzimati ovaj samo večerašnji nastup, tako je, nego ćete vidjeti njihove preglasanje i njihove prethodne nastupe, da bi taj glas od žirija zaista bio baziran na jednom sveukupnom utisku koje su ti ljudi ostavili ovde na ovoj sceni. Da ne bi dužili mnogo sa ovom pričom, ja molim iz režije da nam puste ovaj prilog i da vidimo ko će to večeras nastupiti ovde na ovoj sceni. Sudbine jača. Lik mi da kajčeve slaše, pokritsko to jezero. Da zna zora, da zna zora, koju dragu ljubim ja. Sada da ih vidimo, da vas podsjetim još jedan put, oni će večeras pevati jedno sa drugim, jedno protiv drugog, kako god se to vama svidalo. Žiri će odmah nakon njihovog pevanja i naša publika u studiju da glasa i dobit ćemo već na kraju emisije četiri takmičara koja idu direktno u sledeću fazu takmičenja, ali to naravno nije kraj, znate sve šta vas čeka. Zato ajmo da krenemo sa večerašnjom emisijom i da vidimo koji je to prvi duelski par koji otvara? Prije 4 godine ja sam kao od ovolikog, znači, pratim, volim i sredi mi tamo neki kolega kartu, ja sam na bini, ovako sam na bini. I ide Šera, smijem ja kao Šera. Slobodni, sve smiješ. Ide Šera, ako pjeva kao što i uvijek, znaš, malo pjeva on, pa nekom, pa malo njegov, pa i stalno ide tako od jednog druga, ja ništa, čutim, ja čekam i dođe jednom do mene. A ja puknem to, onako kako znam. Za tebe bi život dao i najgore izdržao, volio se. Samo sreće prati, srce čuti svoje dati. Mio, dobrodošao, kako si? Hvala, jedva sam vas našao. Je li tako? Stefanu se dopalo ovo. Mogu da konstatujem samo da je tvoj nastup jedan od najzapaženijih u prvom krugu. Interesuje me, Beč nije tako daleko. Kakve su reakcije tvog okruženja, da kažem ovako? Pa reakcije su jako ogromne, znači burne su reakcije. Nadam se da su ti... U pozitivnom smislu, naravno. Svega, gospodin omiljeni ne dolazi sa Zlatibora, nego dolazi iz sela Šljivovica, pored Zlatibora. Je li tako, gospodine? Da. Kad vidim ovog čoveka, vrati me na moju 15. godinu.
Teško mi je o tome da pričam, ali moram to večeras da podelim sa vama. To je čovjek koji je posle smrti mog pokojnog oca jedini stao uz mene i prvi mi pomogao da nađem prve svirke, jer sam ja bio tada, kako bi rekli u onom filmu, otpisan. Ja svojim morem plovim, putujem, sve manje tuguje, sve više luduje, jer znam da nekom kući čeka me, šta bih da nemam te, sve ti duguje. Ovo sa mnom je jedan gospodin Žika Jakšić, u umetničkom izvođenju jednog mog prijatelja, pa želim nešto da darujem gospodinu Žiki. Nadam se da ćemo se svideti. Joj, hvala ti, iznenadio si me. Vidi, ja vidim, izlazi čovjek, nosi nešto. Čekaj da vi. I kako smo mu radili, pogledajte, molim vas. Ajmo kamera, snime bre. Vidi ovo. Pa, sjajno. Stan, mladosti, stani, stani, da te drošive, da te nade. Stan, mladosti, stani, stani, da te drošive, da te nade. Tek dolaze moji dani, tek listaju moje grane. Stan, mladosti, stani, stani. Ma, bravo! Stan mladosti, stani, stani da te trošim na tenane. Dragi naši gledalci, evo već ste vidjeli prvi naš, da kažem, duelski par. Već se bude neke emocije. Evo još jednom ću predstaviti. Pored mene sedi gospodin Miroslav Mišić. Mio, molim aplauz za njega. Pored njega i Nikola Zarić, njegov prijatelj iz Beča. Sa moje leve strane, omiljeni Vojnović i njegov sin Aleksandar. Vidjeli ste iz ovog priloga otprilike šta se to dešavalo u prethodna dva kola. Ono što niste vidjeli i nije bilo u ovim prilogu, a što će vas obradovati, jeste jedna lepa priča. Naime, Miroslav Mišić Mio ima sina od 2 godine i 8 meseci, koji je sad toliko blizu 3 godine i koji je skoro pre godinu dana, oni koji prate, oni se sećaju, pričali smo o tome u emisiji, zbog otkrivena je bolest leukemije, on je zadnjih skoro godinu dana proveo u bolnici, a dalje će priču da nastavi Miroslav. Molim jedan aplauz za Miroslava. Hvala vam puno. Mi smo se tada pomolili, eto, i poželeli i ozdravljenje i da to sve krene u nekom lepom pravcu, a sada nas obraduj, molim te. Jesmo, eto, sjećamo se svi onog prvog kruga, kako je to bilo teško i mukotrpno. Sada želim i tako javno da kažem da je Lazar jako dobro i da je izašao iz bolnice i da smo sada svi zajedno u Mišića čoporu. Opet smo svi zajedno i ovom prilikom bih želio da pozdravim Klinički centar Banja Luku, našeg Vladu Džajića na čelu i odjeljenje hematologije, kao i roditeljsku kuću i tamo ljude koji rade. Posebno bi isto samo još jedno da želio uputiti velike pozdrave našem Enisu Bešlagiću, koji se baš onako s ljudske strane trudi da toj djeci i tim roditeljima uljepša dane koliko može. I hvala mu jedno veliko na tome. Sjajno. Evo, moram ovo da napomenem. Sad možeš ponovo da pustiš kosu, je li tako? Moram da vam kažem, zato što je Lazar, znate, leukemija, pa zbog tih zračenja, tako, i on je ostao bez kose. I onda je njegov otac u želji, ajde da kažem, to je saosećanje. I on je sebe ošišao da bi, eto, nekako, da sinu bude lakše, da to što on nema kosu, da mu bude podrška, da mu ne bude ništa čudno. Sjajno. Sad možda pustiš kosu, Milija. Sad možda. Sad vrati, ti si imao ozbiljno. Sad sam vas navikao ovako, ne znam koliko je dobro da se mijenjam sad. Ti si bio ozbiljan čupozdre. Samo evo da pozdravim i tvojeg prijatelja Nikolu Zarića, koji je umetnik na harmonici, pedagog,
koji živi u Beču, poreklom iz Republike Srpske, prošao edukaciju kako narodne, tako i klasične muzike, imaš orkestar sjajan koji radi sve međunarodne proslave u Austriji, je li tako? Tako je, hvala na prelepoj najavi. U Beču sam rođen, imam taj svoj orkestar, da kažemo standardnu postavu koja je tu na raspolaganju za međunarodna veselja. Svirate i Austrijancima? Sviramo Austrijancima, sviramo internacionalno. Šta im svirate? Ma svašta i valcere. Ja do duše sviram i internacionalnu muziku, to je takozvana varijate muzika od džeza ili od Baha do Sevdaha, što bi se reklo. Tako da se krećem i u tom svijetu svjetske muzike. E pa bravo Nikola, bravo i lepo je što si došao u podršku. A dragi naši gledalci, otprilike će naša noć da izgleda ovako. Svako od kandidata će otpevati po jednu pesmu i nakon toga će žiri da izabere otprilike odrediće ko je od njih ostavio bolji utisak na njih, a na kraju emisije ćemo imati i glasanje publike za sve one koji, da kažem, u prvom krugu, da kažem, nisu prošli, a onda ćete i vi, dragi gledalci, preko Facebooka moći da glasite za kandidate. Pa da krenemo i na muziku. Prvo će nam nastupiti naš dragi Miroslav. Miroslave, šta ćemo pevati? Pevat ćemo od Šabana, meni je s tobom sreća obećana. A, sjajno. Evo, tvoje je scena, orkestar je tu. Evo, možda i žiri ima neko pitanje za našeg dragog Miroslava. Zaista sjajna priča, još jednom pozdrav za Lazara. Žiri, izvolite. Mio, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Dobroveče. Recite mi ovako, simpatično mi je ovo. Kaže, tačnije živim u trećem bečkom bicirku. Je li to obavezno da se kaže koji je? Ne. A ne? Ne. Zanimljivo mi je to, Beč ima mnogo. Pa znaš šta, sve što prvi je najbogatiji, pa onda ide drugi malo, pa treći, a ovi naši drugi žive u 14. i u 15. Onda mi je svaka čast. Onda treći to je bitan. Jako bitan. Nije baš pravilo, ali eto, nek bude tako. Lepo je što ćete nam pevati večeras ovu pesmu Meni je s tobom sreća obećana, pa hajde da vas čujemo. Hvala. Hvala vam puno. Lutam, tražim obećanu sreću kao vetar kroz noći jesenje. Ti mi reče, potraži me neka tu u senci gdje šumi kestenje. Ti mi reče, potraži me nekad tu u senci gdje šumi kestenje. Sjeti se ako možeš, zaboravi ako možeš. Volim te, volim, milo moje. Kosu i ruke, sve što je tvoje. Istino moja, iz lepih dana, meni je s tobom, meni je s tobom sreća obećana. Sad ste već, ovo je treći krug, velika konkurencija. Naravno. Tvoja ocena? Čista desetka. Brat Mio, razvali. Pitam retke, prolaznike žurne, gde te krije ulica široka? Ko bi znao kad ono doba našoj sreći ne beše svedoka? Bi znao kad u ono doba našoj sreći ne beše svedoka. Sjeti se ako hoćeš, zaboravi ako možeš. Volim te, volim, milo moje. Kosu i ruke, sve što je tvoje. Istino moje. Meni je s tobom,
sreća obećana. Istino moja, iz lepih dana, meni je s tobom, meni je s tobom sreća obećana. Hvala puno. Bravo, Mio, čestitam vam. Hvala puno. Čestitam na svemu što se dešava i prosto čini mi se da se nekako to i u vašem nastupu i pevanju osjeća. To rasterećenje. Ćiro, izvoli. Dobro večer, Miki. Dobro večer. Prvo da ti kažem da mi je drago ovo, najdraže, pušti pevanje ovo sve, najdraže mi je ovo što sam čuo za dete i to je jedna... Svima nam je najdraže, vjerujte. Najveća stvar, pevanje kao pevanje nije ni bitno. Ali ja sam te pratio i u prethodnim ovim emisijama i svaka ti čas za pevanje, nemam reč. Hvala. Svaka ti čas. E, radiš negde gore ili? Molim. E, pevaš negde gore po Beču ili? Pevam ponekad, često radim i sa Nikolom, tako da ne konstantno, ali... Šteta. Polako, polako, posle ove emisije. Iskreno ti kažem. Mislim da je tako najbolje. Nikad nije kasno, zato smo ovde. Tako bravo, majstore. Bravo, bravo. Tako je, Aleksandra, izvolim. Kakva energija. Kakva energija. Svaka čast. I ja vidim da će se ovo vaše pevanje povećati. Meni tako to izgleda i da to neće biti tako retko kao što ste rekli malo pre, nego da će to biti od sad, još posle ove emisije, u mnogo većem broju. Da će tu pozivi samo da pljušte. Svaka čast, bravo, Mio. Svaka čast. Bravo, Mare. Pa možda će iz tog razloga malo građevina trpi, ali bit će onako što se kaže veća radost širokom auditorijumu kome se dopada ovo kako ti to izvodiš generalno. Tako da definitivno lepo je kad čovjek ima izbora čime će se baviti. Ti si sjajan pevač i siguran sam da će iza svega ovoga ostati to tvoje ime upisano onako baš kako treba i kako si želeo na ovom estradnom nebu i da zaista imaš priliku da napraviš sjajnu karijeru. Mislim, mlad si čovek i hvala Bogu da sve bude kako treba, kako je krenulo, tako da... Hvala puno, Mare. Bravo, hvala toliko puno. Lepih reči, toliko lepih reči, ali mi ćemo se evo sada povući, vi ćete sesti ovde kod Žike, jer nas očekuje sledeći kandidat. Tako, sledeći kandidat, evo da ga pozdravimo još jednom, Omiljen Vojnović. Omiljeni! Da, dobro večer svima. Da li si sada više omiljen nego što si bio? Naravno. Šta kaže u drugari, prijatelji, komšije, poznanici? Sad si naš najomiljeniji. E, bravo. A ovde je pored tebe sedi tvoj najomiljeniji. A to je tvoj sin Aleksandar, u stvari jedan od tvojih omiljenih. Srednji sin, je tako? Tako je, hvala. To znači da vas ima troje, ili? Tako je, tri sina. Trojica. Nas trojicu majka ima. Tako je, mili. Vas trojicu majka ima. Evo, vidite, odmah taj lepi duh koji struji u toj porodici. I evo, baš ću da se ne dovežim na ovo što si rekao, jer ovde mi piše ono što si ti malo napisao sebi. Tako je. Ovde kaže, volim svoj život, svog oca i majku, koji su deo moje duše, i svoju braću, koje su uvek tu za mene, kao ja za njih. Evo. U jednoj lepoj rečenici je opisano iz srca, u stvari... Trudio sam se. Taj lepi duh u vašoj porodici. Kažite meni, kako sad ti doživljavaš, recimo, posle dve emisije, mogu slobodno reći, uspeh tvog oca? Pa on je nama uvek bio omiljeni. Ili favorit, a sad je definitivno i favorit. Tako da, meni je najomiljeniji ostao i zauvek će biti. Sjajno. Evo, dragi naši gledaci, zaista uživamo ovako u tim divnim emotivnim vezama i u toj emociji koja struji ovde i u studiju, a ja se nadam da je vi osjećate kući pored vaših malih ekrana. Nećemo više, ja pričamo o omiljeni. Favorit. Scena je tvoja, žiri je tvoja. Evo, još jedna mala podrškica. Izvolite, žiri. Omiljeni, tu sam ja sam za tebe zadužen. Sve o tebi znam. Prvo,
iz najlepšeg si mesta, ti kažem. Hvala, ja to uvek ponavljam. Ozbiljno, Šljivovica. Ja ne znam što naši u Aleksandrovce dadu što ime grožđe se zovemo. Ili vin, ili vino. Šalim se. Pratio sam isto i tvoje nastupe. Mnogo energije imaš, što je najbitnije. Hvala. Nije samo ni pevanje u pitanju. Mnogo energije imaš. Drugo, večeras ne znam šta pevaš. Mislim da je tu... Ja ne znam gde je ona. Ja ne znam gde je ona. To je Peđa Jovanović prepevao fenomenalno, inače u originalnom izvođenju Mehe Puzića. Meho Puzić, da, da. Prepevao je naš prijatelj, pozdravljam ovog prilikom, naš brat Peđa. Tako da... Ano, puno pozdrava. Želim ti svaku sreću, ajde čujemo. Hvala najlepše. Pazi, samo da ti kažem, malo je zeznuto, jaka je konkurencija na početku. Apsolutno, tako i treba da bude. Tako i treba da bude. Ćiro, mi ovdje imamo ozbiljni pevač. Ozbiljno. Ajmo, najbolji orkestar, najbolji svira za najomiljenijeg. Ajmo, pali. Hvala. Muzika svira i sve me seća na nju, al dok njenu pesmu pevam, ona noćas nije tu. Al dok njenu pesmu pevam, ona noćas nije tu. Ja ne znam gdje je ona, sa kim noći dijeli, osjećam moje srce, još uvijek je ludo želi. Ja ne znam gdje je ona, sa kim noći dijeli, ali osjećam moje srce, još uvijek je ludo želi. Da, i dalje favorit i ostaće favorit. Čekaj bre, majku da pozdravite bre. Pozdravljam mamu moju, volim je najviše na svetu i braću. Još večeras kad bi došla, dao bih joj mladost svu. Al dok njenu pjesmu pjevam, ona noćas nije tu. Nije tu. Ja ne znam gdje je ona, sa kim noći dijeli, ali osjećam moje srce, još uvijek je ludo želi. Ja ne znam gdje je ona, sa kim noći dijeli, ali osjećam moje srce, još uvijek je ludo želi. Bravo! Hvala. Bravo! Hvala najlepše. Jeste vi zadovoljni? Naravno. Odlično, odlično. E, sada ćemo da čujemo publika. Već vidimo koliko je zadovoljna, ali evo recimo da čujemo šta kaže Mare. Pa definitivno je omiljen, kažem, uopšte nije sporno, tako da, ali to je zasluženo vrlo. Ovo ti je možda i najbolji nastup, ako mene pitaš do sada. Nije čudo što je Peđa obradio ovu pesmu, odnosno prepevao ili već otpevao ponovo, i što si ti tu pesmu izabrao. Zaista divna pesma Miše Markovića. Ovakve pesme su prežive svašta, tako da, evo, i vraćaju se. Tako da, čestitam ti na sjajnom nastupu. Hvala najlepše. Bravo, Aleksandra. Sjajni ste bili, nema šta. A recite mi ovako, vi ste i harmonikaš? Da, harmonika klavijature. Svaka čast. Znači, vi ste multitalentovan jedan tako čovjek. Tako se može tako reći. Svaka čast. Da li više svirate ili pevate? Kako kad, najviše sviram i najviše se družim sa ljudima, a ovo ostalo dođe usput. Dobro, bili ste sjajni večeras. Hvala najlepše. Svaka čast. Posle ovoga će biti samo pevanje. Slažem se sa Draganom. Ćiro, izvoli. Vidi ovako, meni je krivo... On je omiljen pa je omiljen. Ti prolaziš kao omiljen i 100%, mislim 100%. Ali je kategorički malo
znaš, upao si u neku mašinu gde sad mi ne znamo kako da, znaš, kako da glasamo, šta da radimo. Po savesti. Ja sam pitao Mara, da li mogu za obodvoje da glasam, kaže ne može. Pa ne tako može, da, ne može Ćiro. Da je veliki problem. Pošto ja tumačim, problem... inače, ja tumačim ovde pravila. Našim, da. Našim... Ali dobro, publika će rešiti. Publika će rešiti vaše dileme, veruj. Ima i toga. Mislim, u kategoriji, ne znam, ali opet... Ćiro, ti se dopalo kako je peo, bre? Šta se pravdaš, bre? Još nisi glas. Ćiro se već umorio, ej. Tek smo počeli s Ćiro. Shvatili smo, Ćiro, za koga si. Ovo što je peo, peo je super. Pa, evo, pa, šta tu, šta znači? To ajde, je važno. Evo, sad će da vidite. Pre nego što se vi odlučite. Ja mislim da je svima jasno ko je bio šef benda Ritam srca, tako da. Pa ti ne znaš šta nam je on radio lepi, bre. Pa ne znam. Pa ne daj ti Bože. Šta sam radio? Bili smo super svi. Ćuti. Nisam, ja sam vodio taj bend vrlo odgovorno. Odgovorno jeste, pa šta, ali kad ripi na nas lepi, brate, pa mi po crkamo, re. Pa kad niste dobri, ja moram da vodim, neko mora vodi, re. Životom, Joca nešto kaže, kad ga ovaj poklopi, ovaj tri dana ne može da dođe sebi. Životan je. On je puljiv. Joce, evo, Joce, sjajan. Jajan. Toliko puljiv, on tri dana samo čuti, njori. I ne znam kako će mu se javi posle. Životan je. Ajde, Ćiro, ne preteruj. Mi smo zaista, moram da kažem, zaista smo imali divan orkestar i mogu slobodno reći da smo napravili jedan veliki uspeh kao grupa Ritam srca. Imali smo tri albuma snimljena, je li tako, Ćiro? Kakve tri, bre? Šest. Ja, tri, četiri, imaš uživo. Šest i jedan uživo. A nije sedam. Šest, Ćiro, šta ti je? Sve ću ti nabrojiti. Zaboravio sam. Kakve bre šest? Sve sada? Imam ja, životarine. Jo, bre. Pa imam i znam slike. Prvi je bio onaj gde ovaj bubnjar radio aranžman. Pa i drugi bio gde smo džahali jedno drugo što nas slikala ona žena. Nije, bre, ovaj. Pa treći gde smo bili ono klinci. Ćiro, bre, postao si dementa. Kakve šest? Života mi, bre. Tri albuma i jedan uživo. Ajde, bre. On broj, Žiko, on broj i ona slike. Piratska izdanja. Ajde. Da. Evo, ne, htio sam da kažem da su zaista imali sjajan orkestar i mi smo se razišli onako bez neke velike gužve i super nam je bilo. Ćira je krenuo solo karijeru, onda naravno i oca, ali evo i dan danas smo svi drugari. Pozdravljam i ocu, pozdravljam i Pintara, pozdravljam i prvu bubnjara Tomasa Amana koji je bio Nemac. I zaista mi je drago što smo očuvali i to prijateljstvo i evo i dan danas se družimo i čujemo se i toliko u grupi Ritam srca. Sad se vraćamo na ova dva pevača. Još jedan pozdrav za omiljenog. A, dragi gledalci, i vi ste već do sada stekli neki utisak što se tiče pevanja, ali ćete steći još bolje, jer pre nego što žiri se odluči da kaže ko je taj koji ide direktno u drugi krug, a ko će se čekati kraj emisije, za baraž, nazvaću ga tako. Prije nego što to odlučimo, redi da se podsjetimo šta su pevali i u prva dva kola, jer ta odluka zavisi ne samo od večerašnjeg nastupa, nego prosto da vidimo koja je jednu kompletnu sliku. Molim prilog. Srce ću ti svoje dati. Ja svoj morem plovim, putujem, sve manje tuguje, sve više luduje, jer znam da nekom kući čeka me, šta bih da nemam te, sve ti duguje. Žive na te nade, stan mladosti, stani, stani, da te trošim na te nade. Tek dolaze moji dani, tek listaju moje grane. Stan mladosti, stani, stani. Ne
Kršana. Ne znam gdje je ona, sa kim noći dijeli, ali osjećam moje srce još uvijek je ludo želi. Omiljeni pevali u sva tri kruga. Vi, publiko, znate šta vam je činiti pre nego što krenemo sa glasanjem žirija. Molim vas, telefone u svoje ruke. Miroslav Mišić, Mio 1, Omiljeni Vojinović, broj 2. Glasajte vi za svog favorita. A nama će sada Ćira reći, koji je bio u toliko dilemi. Molim te, prvi. Prvi, kome ti dodeljuješ svoj glas? Ajde, ja ću da rešim odmah. Mio, ajde. Mio. 1-0 za Miju. 1-0 za Miju. Omiljeni, tebe će da vrati publika. Dobro, vidjet ćemo. Polako, polako. Joco, da čujemo kome orkestar daje svoj glas. Dobro večer svima. Predstavi se, Joco, molim te, Joco. Jeste, Joca, naš šef orkestra je skroman. Već si mi predstavio. Molim te, sad, recimo, kaži, Joco, ime, prezime, odakle si. Kaži da si završio muzičku akademiju, da sviraš 5 instrumenata i da si jedan od najboljih muzičara na ovo. Znači, nema potrebe ništa da pričam. Sad nema. Ja sam Jovan Savić i dolazim iz Kragovca. Evo, to dovoljno je. Žika je sve drugo rekao. U ime orkestra, moram prvo da kažem da je gospodin Omiljeni imao jedan od najboljih nastupa do sad. Ali, ako uzmemo u obzir prethodne nastupe, ipak moramo da damo glas gospodinu Miroslavu. Bravo, Jocko! Miroslav 2-0. Mare, izvolim. Pa ja ću na kraju, ako ti hoćeš nije pravo. Hoćeš na kraju, dobro. Ako mogu da biram. Aleksandra? Ja reko, ostaću ja za kraj, ali ipak ne. Ja ću ne. Kao i Ćira. Isto ti. Kratko i jasno za Miju. Za Miju. Hvala. Da čujemo šta je rekla publika. I evo, gledamo kako je publika glasala. Publika se uopšte nije složila sa žirijem. Omiljeni je dobio glas od publike. 3-1. Mare, izvoli. U prilog upravo šta sve čini scenu i šta sve, na što sve ljudi reaguju. Tako da upravo za jednu sjajnu energiju i prikaz pre svega Omiljenog kao pevača i čoveka i u kompletu s njegovom divnom porodicom, isto iz druge strane imamo isto sjajnog pevača i takođe sjajnu priču porodičnu. Ja ću samo evo da bi nekako je moje srce bilo na mestu da dam glas moj Omiljenom i da se iskreno da kažem da bih voleo da ga vidim i u nastavku takmičenja, definitivno, tako da, eto, nekako mi je sad baš onako sve potrebno. To ćemo videti, možda i večera saznamo, jel Omiljeni ide u baraž, a mi čestitam. Mi svakako vidim. Ide dalje. Bravo, četvrti krug. Mare, htio si nešto da kažeš? Ne, ne, samo kažem, mi svakako vidim jedan fini, siguran put do finala, tako da... Bravo. Hvala, Mare. Bravo, tako je. A sada ćemo, poštovani gledalci, vidjeti ko je naš sljedeći duelski par. Ja mislim da je prava šteta što ti možda i nastupaš, ja ne znam čime se baviš. Naravno, naravno, nastupam redovno, radim. Ali šteta je što nisi gore gdje ti pripada mjesto. Bože moj, zato kažu, nikad nije kasno. Nije, treba ti jedna pjesma da te izbaci u orbitu i da budeš pandam sa svim ovim koji su velike zvijezde i koji mnogo rade. Da budemo srećni dugo, da ne bude nikad kraj, sto ću čuda učiniti, sve zbog tebe srećo znaj. Šta kaže Bihać i okolina, što kažu u najmanju ruku? Pa kažu da je super bilo, puno podrške sam dobila, puno poruka. Zahvaljujem se svima na podršci. Nastavit ću da bude tako i dalje. To je važno da vas prihvate od tamo odakle dolazite, znate. Naravno. Kako se kaže, da. Ti ćeš uvijek naći kudu mog srca, moje glave. Pitaju me u ovom kraju, ko da ne znaju, zašto mi se usne više nikom ne daju. Pitaju me u ovom kraju, ko da ne znaju, da se suze kao lasne uvek vraćaju. Ja sam čuo.
čuo priču da je tvoj otac, u stvari ili majka, već je bila namera kad se rađala da dobiješ ime Ramajana, ili kako već? Jeste, Ramajana. I kaže tata sav sreće kad se rodila, to je bilo neko veliko veselje i kad je došao u porodilište ili već tamo gde se ime da se daje, on je zaboravio valjda što mu je rekla tvoja majka i rekao Ramajela i Ramajela, je li tako? Jeste, uglavnom moralo je biti Rama. Rano moja, rano ljuta, rani mene još sto puta, prevari me, bol mi stvaraj, al me nikad ne ostavljaj. Rano moja, rano ljuta, rani mene još sto puta, prevari me, bol mi stvaraj, al me nikad ne ostavljaj. Jeste vi dobro? Jesam, jesam. Jeste, kako radi... ste vi? Da, odlično. I raspoložena i dobro. Sve je dobro, sve je dobro. Ovaj, jeste radilo u prethodnom periodu? Pa jeste malo svadbe. Pretpostavljam da su ljudi komentarisali vaš nastup. Naravno, bilo je... Nisam mogla da prođem, vjerujte, kroz grad. Eto, lepo. Pozitivni komentari. Odlično, divno. Spasi me samoće, čutanja i plača, pomozi da postanem od sudbine jača. Spasi me samoće, čutanja i plača, pomozi da postanem od sudbine jača. Tako je, spasi me samoće, čutanja i plača, od svega toga je naša ljubav jača, dragi naši gledalci koji šaljemo odavde širom sveta. A ovde su dve divne dame, u stvari tri dame i jedan momčina. Dakle, pored mene sa desne strane, novi duel. Selma Čavkić i njena drugarica Ines Alagić. Molim aplauz. Znači, Selma Čavkić protiv Ramajele Dugalić. Molim pozdrav. I njoj u podršku je došao njen sin Din. Bravo, bravo i sjajno. Dakle, imamo jedan duel. Bihać i Mostar. Jedno ozbiljno pevačko nadmetanje i Selma i Ramajela su zaista super pevači, ali ja evo, kad je već podrška tu, da pozdravim Ines. Zdravo, Ines. Zdravo. Ti si sa Selmom prijateljica. Jeste, pa evo, sigurno 4-5 godina smo baš onako bliske prijateljice. Pazite sad ovo. Ines je direktorica staračkog doma iz Bihaća i vodi računa o tim našim dragim ljudima u tom staračkom domu. I, a Selma poromene dođe da napravi jedan lep koncert za te naše drugare. I tako ste se vas dve upoznali. Kako tako izgledaju je. Ti koncerti? Kaži mi. Pa možda biste se prevarili kad biste pomislili drugačije, ali izgleda izvanredno. Da, znamo. Bude prava žurka. Jeste, ustano igraju, tako, zabavljaju se kao mladi. Pa kako da ne, oni imaju čak i više snage i kad je kraj koncerta, onda su malo žalosni što mi kažemo daj, ne možemo više. A? Je li, isto ima ono rakica, vince, sve ono malo. Svega. Zabavica. Sve, pa ja mogu da kažem da su oni onako baš raspoloženi da se zabave, ali moramo prvo da kažemo da i Selma zna u dušu što se kaže kod nas. Čekaj, morate pitam. And the music and the styling and the sort of soap on the walking long way. Kraljo. Pa negde bih se složila sa Ćirom. Vi ste očigledno izuzetan vokal. To nema reči i govora da nije tako. Sjajno. Mislim da bi i Točak bio jako zadovoljan sa ovom izvedbom. I ne samo tvojim pevanjem, nego i bendom izuzetno. Želim da pohvalim posebno našeg profesora na klavijaturama. I ceo bend. Bubnjar, bravo bubnjar. Tako da, sjajni su zaista svi. I baš su ti onako bili pravi vetar u leđe. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno.
Pa možda biste se prevarili kad biste pomislili drugačije, ali izgleda izvanredno. Da, znamo. Bude prava žurka. Jeste, u stanu igraju, ste tako, zabavljaju se kao mladi. Pa kako da ne, oni imaju čak i više snage i kad je kraj koncerta, onda su malo žalosni što mi kažemo daj, ne možemo više. A? Jeli, isto ima norkica, vince, sve ono malo. Svega. Zabavica, a? Sve, pa... Ja mogu da kažem da su oni onako baš raspoloženi da se zabave, ali moramo prvo da kažemo da i Selma zna u dušu što se kaže kod nas. Čekaj, morate pitati. Ima tamo ljudi i udovaca i udovica ili tako, razumeš? Dakle, jel se muvaju oni između sebe malo? Apsolutno. Jel ima to malo? Imaju i simpatije, ima i nešto malo konkretnije. A sjajno! E, dakle, ljubav! Ljubav je ta koja pokreće i u 70. i 80. godini. To je prelepo, je li tako? Pa to je divno. A i drži Selma im pomogne, ona otpiva koju romantično, oni se malo gledaju i tako. Ima, to je sjajno. Drže se za ruke, sve ono, tako. Da. Ljube se, ono, ono, izlaze krano. Izvan doma. Izlaze tamo, aha, idu u šumu i ono sve to. Neki kao dejti, tako. E, sjajno. Pozdrav, kako se zove? Ima naziv taj stanački dom? Ima. Kako se zove? Vila Adriana. Bravo za Vilu Adriana i pozdravim zaista sve. Divne ljude i to je sjajno. I ljubim ih, ja ih moram pozdraviti. Ljubim vas, bakce, dekce. Tako je, dragi naši prijatelji. U svim staračkim domovima i u tim godinama slobodno se muvajte. Slobodno! To! Malo šetnja, malo šuma, malo livada. I to je super i za zdravlje i za vaše raspoloženje. To! Evo, dragi naši gledalci, sjajan uvod u ovaj duel. Selma, slušajte, dušo. Ajde, nećemo da pričamo. Ideš na scenu i dok ti izađeš na scenu, žiri će da se spremi pitanja za tebe, a ja ću da već kažem, u stvari posle ćeš reći šta si pevala. Ajmo specijalno, još jedan specijalan koncert za sve staračke domove širom sveta, za naše drage drugare. Muvajte se slobodno. Kaj te reko mi Žika da može. Izvolite, žiri. Dobro večer, Selma. Dobro večer svima, želim. Kako ste večeras? Dobro, super. Malo... Ovdje se uvijek divno osjećam. Drugačiji malo styling, je li tako? Pa naravno, nećemo ostati na istom. Vodi se računa, dobro. Ništa, vi ste ovdje ušli u zapisnik kao jedna od najpozitivnijih energija koja se pojavila na ovoj sceni, tako da uz to je išlo i sjajno pevanje do sada i sjajan izbor pesama. Šta je večeras izbor? Koja pesma? Evo ovako, pošto sam ja veseljak u duši dobro. I kažete... prethodni krug, antidepresiv da dajem narodu. Tako ja je. Sam večeras izabrala da to bude veseljak. Ana bravo. Bekuta. Sjajan izbor, bravo. Tako je, bravo za sve. Preko 70, ajmo! Širom sveta. Ajmo, Selma! Ili neka sad ne služi sećanje, ili ne zna kako boli čekanje. Ili neka sad ne služi sećanje, ili ne zna kako boli čekanje. Ja volim što je takav veselja. Ja volim tu
Bravo, Selma. Je li vama sve bilo okej? Meni je uvijek okej. Ma, bravo, bravo. Šta kaže Aleksandra? Bravo, Selma. Odabir pesme savršen, bolje nije moglo. Ćira ustao prvi, da ne ustanem baš prva. Ćira je to uradio umjesto mene i ja se odmah pridružila i sve je jasno. Sve čestitke, Selma. Hvala. Da čujemo i drugog igrača. Da, da, drugi prvi igrač u stvari. A izgleda, izvini, prvi igrač, prvi, dobro. Da, prvi, odmah da kažem da si super pevala, da me ne kritikuju ovamo sa druge strane da dođu kritike. Super si, bila je energija, super, ja sam prvi ustao i izbor pesme pravi. Mnogo je bitno, kod mnogih kandidata, jako je bitna izbor pesme. To da svi znaju i znaju da je pesma vrh. Svaka čast. Hvala puno. Odlično, hvala si. Odlično. Mare? Ja samo čekam kad će Ćira dati jedan komentar na engleskom, njegovom engleskom. To je jako interesantan na engleski. To bi bilo vrlo interesantno. Kako bi rekao sada za ovo pevanje... Onako u tvom nekom fazonu možda. Da, može. Ne, ne, ne. To je nemački Ćiro, ne meša. Pa meša, mnogo jezika znam, ne mogu da povolim. Ne može da čovjek da se snaži. Ajde ono na engleskom, ono, kao da si ti sad... Znaš, ono, voice, idol i tako, to takmiče. Da, ono, voice, tamo. You have an understand the beautiful. Yeah, now can understand an eye. And in the music and the styling, and it's sort of super on the rock and roll way. Eto, vidi, kralju. Večeras se čak i rekao nešto. Nema potrebe da titlujemo. Ovo ne može da se tituje. Ne može, vidi, ne. Selma, sjajno. Sve je sjajno. Bravo, Ćiro, kralju. Bravo. Bravo, Selma, mi se povlačimo. Ramela će uskoro da zauzme tvoje mesto ovde na sceni. Evo, Ramela, mi smo se prošli put ispričali. Ali ajde samo par pitanja pre nego što pozdravim tvog sina. Kakav je sad tamo kod tebe u Mostaru? Šta kažu u Mostaru za tvoj uspeh? Pa zadovoljni su svi većinom. Čestitaju, zadovoljni su. Čak su neki iznenađeni. Kako iznenađeni? Pa, mislim, pojavljivanjem. Aha, nisu očekivali. Naravno. A koji su ti koji su nezadovoljni? Da ja iskritikujem. Je li ima neki nezadovoljni? Pa nisu se još pojavili. A nisu, a? Nisu. Ne sve, da se pojave. Ovako, ali se večeras s tobom pojavio tvoj sin. Molim te, uzmi Din, uzmi, da naglasim, Din, je li tako? Tako je. Din Dugalić, 13 godina, 8. razred. Si dobar đak? Jesam. Šta to znači? Pa, odličan. Bravo, majster. Kaže, najdraži predmeti geografija i hemija. Trenirao fudbal 2 godine. Planiraš srednju medicinsku. Tako je. Želiš da budeš doktor, baš to, ili? Pa, vidit ćemo još. U tom smeru, ili tako? Da, tako je. Dobro, sjajno. Voliš plivanje, skijanje, putovanje, izlete, odlično. Kako si ti doživeo ovo, ajde nazvaću takmičenje tvojem? Pa... Lijepo. Gledaš emisiju, sad si počeo češće da gledaš. Da, da. Kako ti se dopada? Pa, fina atmosfera je stvarno. Da, šta vidiš, to me zanima. Šta ti vidiš u emisiji sem pevanja, što neki ljudi izađu i pevaju? Pozitivu. Bravo. Sjajno. Eto, zbog toga, vrlo jednostavno i prosto. E sad ovako, tu pozitivu, naravno, najviše nam daju naši kandidati. Draga Ramela, evo, mikrofon, izvoli, scena je tvoja. Večerašnji duel, veliki izazov, jer je Selma oprašila po ovoj sceni. Vrhunski žiri, izvolite. Ramele, dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli, kako ste? Hvala, bolje vas našla. Kada biste se ponovo rodili, šta biste bili? Pa najvjerovatnije pjevačica ponovo. Jel' tako? Definitivno je to što vam leže na duši. A večeras ćete to i da nam pevate, jel' tako? Jeste. Pesma glasi... Kada bi me majka ponovo rodila. Izvolite. Ej, kuku, bravo, ja bi imao blizanci. Hvala. I bi imao mi brata Žika. Ajmo, rockeri. Kada bi majka... Kome tajnu da poverim, s takim dugo da poverim.
dobra pesma. Samo je teška. Jeste, pazi, ti si isto za bola pesma, ali ona je... Ozbiljan duel, pazi. Jeste, sad vidjet ćemo kako će da... Vidi, ti nema šta se zikirati. Ako bude glasanje, pa svi pizineski doma ima glasanje. Pa svi ima da glasaju. Kome dušu da otvorim i od njega druga stvorim? Ko će hteti da se sluša šta to krije bolna duša? Ko će hteti da se sluša šta to krije bolna duša? Puno. Bravo, Ramaela, teška pesma, zahtevna, dobar izbor, Ćiro. Dobro večer, Ramaela. Dobro večer. Kada sam video Mostar, ja, evo, da iskreno kažem sad malo da nek Žika sačeka za pevanje i to sve, moram da kažem da sam prvi put ove prošle stvari godine, 1. juna, bio u Mostaru. Celu Jugoslaviju sam obišao, nikad u Mostaru nisam bio. Imam predivne prijatelje tamo i sve da ih pozdravim, i Igora i Damo, i sve prijatelje u Mostaru, izuzetno društvo i prelepo. I kad sam došao tamo, pitao sam, samo me vodite na most. Gde je most? On kaže, tu ti od hotela 150 metara. E, samo idem da se slikam i sad mogu se vratim. E, to je što se tiče. Što se tiče pevanja, iskreno ti kažem, pesma je super, ali mogla si da po tebi, mislim da ti ova pesma ono, baš ne leže kako treba, otpevala si je na svoj način kako to, kako si mogla sada, ali da si izabrala drugu pesmu, verovatno bi bolje dočarala. To je moje mišljenje, iskreno ti kažem. Pa dobro, hvala. Muzičar si, imaš iskustva, zašto ne? Aleksandra, izvoli. Hvala vam, Dragana. Pa negde bih se složila sa Ćirom. Vi ste očigledno izuzetan vokal, to nema reči i govora da nije tako. Jednostavno, ja sam, da se razumemo, laik. I ja to posmatram s laičke strane. Nisam neko ko je ovde sad da sudi i ocenjuje, ali nešto eto što je meni, znači onako... nije zasmet, ili sam ja navikla na Zoricu, eto ne znam sad ni kako to da objasnim, pa mi možda vaš glas nije legao. Vi ste sjajno to izveli, znači mogućnosti fenomenalne, ali kao da je trebalo, baš zato što se takmičite, ovde je sad reč, znači radi se o Selmi i vama, da izaberete nešto što baš vam onako leži. Ali... Bravo. Dobro. Hvala. Adi, ja ti kažem, Aleksandra, moram da se umešam. Krenula si izlaganje, ja sam laik. Međutim, tvoje, onako, kako si ti to ocenila, zaista, kao da iz tebe govori muzički stručnjak. Međutim, moram da kažem našim dragim gledalcima. Muzika, generalno i pevanje, se ne pravi za magistre i za naučnike muzičke. Baš tako. Muzika se pravi, to jest ljudi komponuju iz srca za ljude koji to treba da dožive na svoj način. Dakle, uopšte nije, upravo je i važno mišljenje i mnogo mi je drago da nekad u žiriju vi često vidite i nekog glumca ili nekog sportistu ili nekog čoveka koji nije usko, ne znam, kao neki muzičar. Na kraju krajeva i pevači pevaju, pa nisu neki veliki stručnjaci za muziku, ali govorimo o osjećaju, tako bravo za komentar. To je samo osjećaj, kažem, zato što se večeras takmiče između sebe i onda mi je... Takmiče se sve vreme, da. Tako je, takmiče se sve vreme, da, ali večera sad, kažem, prvi put sam ovde, pa je duel. Iz tog razloga je čisto moj komentar bio da je trebalo onako da izaberete nešto što vam baš leži. Vi ste sjajni, sjajan glas, sjajan styling. Večeras blistate, to nema šta. Ali evo, vidjet ćemo do kraja kako će to biti. Sjajno ti je bio komentar, bravo Aleksandra, Mare. Predsjedniče, da čujemo tvoj komentar na... pevanje Ramaele, naše drage.
Ja imam utisak da je Ramaela ovog puta malo odmorila glasnice. Ovo, čini mi se, jer ovo je pevanje na granici falseta sve vreme. I sad, ovo, i konkretno, zaista nisi kalkulisala kad si birala pesmu. Znači, ovo je, ako bismo pravili kategorije pesama, ova definitivno ulazi u, mislim da će i Selma da se složi sa tim, ovaj, definitivno spada u najteže ovaj, za izvođenje, posebno ovako, da kažem, i pod svetlima kamera i tako dalje. Tako da se sve čuje, prosto i sve izlazi. A, kako je pesma odmicala, ti si bila sve bolje i bolja, ali konkretno ova pesma zahteva i neku tehniku više, kako bih rekao. Znaš, znači sad neću da ulazim u sitna detalje vezano za to i obrazlaganje, ali ovaj, generalno mogla si sigurno da izabereš neku lakšu pesmu koja bi tebi, da kažem, bila manji zadatak, da kažem, ili lakši zadatak, ali ja jako cenim što si se upravo u ovom duelu i bez ikakve kalkulacije uhvatila u koštac sa ovom pesmom i želim da ti čestitam i da ti kažem da napreduješ i sa stylingom i sa fitnessom, samo nastavi, tako da... Hvala. Biće tek pesama. Hrabro u svakom slučaju, ali pre nego što čujemo kako će žiri da glasa i dok nam se Selma ne pridruži, hajmo da se podsjetimo kako su nam pevale i Selma i Ramaela u svim krugovima, uključujući i večerašnji. Da budemo srećni dugo, da ne bude nikad kraj, sto ću čuda učiniti, sve zbog tebe srećo znaj. Rano moja, rano luda, rani mene još sto. Samoće, ćutanja i plača, pomozi da postanem od sudbine jača. Su pevali i nadam se da je žiri sasvim dovoljno stekao utisak da može da glasa. Žiri u prvu. Samo moment da prozovem publika, da uzme da telefon u ruke. Selma 1, Ramaela 2. Čiro, izvolim. A zašto meneš da sam ja najmlađi ili šta? Da, pa zato što si najmlađi i najlepši. Tako dejstvuješ. Čiro, samo kaži jedno ime i gotovo, nema šta. Glas ide. Levo nemam... Selma. Selma, da. Selma. Hvala puno. Selma. Selma, jedan, bravo za Čiru. Bravo, aplauz, molim. Aleksandra, izvolim. Ramaela. Divna dama i divno izgledate, prekrasno pevate, ali Selmina energija i veseljak su ti koji nose poen. Bravo, 2-0. 2-0, još se da čujemo. Ko će iz orkestra? Ajde, Mijate. Mijate, izvolim. Dobro večer svima. Predstavi treba se predstavim, ja? Pa kako, Mijate? Dobro, se ne predstaviš, da se hvalimo malo, bre, ajde. Dobro. Moje ime je Nemanja Mijatović, dolazim iz Kraljeva, sviram violinu, član sam ovog lepog orkestra. A što se tiče naše glasa, večera ćemo naš glas dati Selmi. Selma. Bravo, Mijate! Selma, 3-0. Čekaj, 3-0 za Selmu. Stani, Mijate.
Možda nisi ni trebao da se predstavljaš, pošto ti ovde na ovu scenu prvi put izašao pre koliko? 8-9 godina? 9. Pa u prvoj sezoni, prva emisija prve sezone. Tako da, je, zato što je Mijat svirao u orkestru Aleksandra Sofronijevića. Ima veliko iskustvo na ovoj sceni. Sad morate pitati. Ti više nisi orkestru Aleksandra Sofronijevića, nego si došao ovde u ovaj najbolji orkestar, tako? Tako. Čekaj, kaži ti meni, ali ovako, pošto imaš veliko muzičko iskustvo, ja znam da zaista sve pohvale za orkestar Aleksandra Sofronijevića. Kaži mi tvoj osjećaj. Kako se osjećaš u tom bendu? Kako si se osjećao onako energetski, a kako se osjećaš sad ovde? Iskreno? Aha. Pa dobro. Različite su energije. Različite su energije, različiti su osjećaj. Svakako je u jednoj i drugoj situaciji bilo jako, meni bar jako lepo. Tako da obe varijante imaju nešto svoje i nešto jako lepo, tako da to je to. Da, dobro. I profesionalno. To što si ti ovde govori, dosta. Hvala, Mijate, izvoli, bravo, pozdrav za Sofronijeviće. A sada imamo 3-0 za... Tako je publika, tako je. 3-0 je za Selmu i da čujemo kako je publika glasala. Evo, gledate kako je publika rasporedila glasove i ovog puta se složila sa žirijem. Selma, 4-0. Bravo. Mare, izvoli. Hvala, nemam riječi. Hvala vam od srca. Hvala puno. Mare, izvoli. Pa ja ću jednostavno dati glas svoj Rameli večeras iz mnogo razloga. Voleo bih da nastavimo i da se družimo i u budućnosti. Smatram da je donela pravu odluku što se prijavila ove godine i što je učestvovala. Tako da, svakako čestitke na dosadašnjim nastupima uz nadu da ćemo se vidjeti u budući. Bravo, sigurno da ćemo se vidjeti, a na kraju emisije sigurno Ramela ide u baraž, a da vidimo ko je naš sledeći takmičarski par. Vidim da ste se ženili dva puta, je li istina da se najviše voli druga žena i prvo dete? Vi imate iskustvo, dve žene, troje dece iz dva braka. Sad ću vam dati jedan diplomatski odgovor. Žiko! Ja sam rekao da nije isto. Pošto se Luka se prvi rodio, kada se rodila čerka, drugo dete, Ivana, kada se rodila, Luka me je pitao, tata, da li voliš više mene ili Ivanu? Dobro. A odgovor je bio, volim vas isto, ali tebe volim duže. Jer moj je život, igra bez granica, umora priča, trganje stranica. Kojim ništa ne piše, jer moj je život vječito padanje, kad zbrojim poraze, ništa ne ostane. Jel se promijenilo nešto od kad ste bili u emisiji? Jeste, vi ne možete da verujete kome je sve zapratio. Naprimjer, Skele iznajmljivanje. Naprimjer, oni su me zapratili. Šalim se. Čuti, nikad se ne zna, znaš. Nikad se ne zna. It's strange, but it's true. Hey, I can't get over the way you love me like you do. But I have to be strong when I walk out the door. Oh, I want to be free, baby. Oh, I want to be free. Vidim ti, ova biografija je vrlo zanimljiva, znači ti su stvari i sportista i muzičar, je li tako? Jesam. Ovo ti je ljubav, a ovo ti je bilo zanimanje ili obrnuto, šta bi ješ? Sportom sam se bavio aktivno do prije neku godinu. Evo imam opet neko nagovaranje da se vratim sportu, stonom tenisu. To je moja velika ljubav, strast. Ali ti je strast i muzika, jel? Muzika me baš ispunjava pravo. Dodirni me, sasvim slučajno, poljubi me, filmski nestvarno i najlepše. Kad je prestani, ovu kreni se i nestani. Da li imate tremu što ćete izvesti pesmu Bore Čorpe? Pa, samo da pre nego što odgovoriš, on ima da znaš samo, sad ti kažem. Ja sam prosto počastvovan što sam na ovaj današnji dan ovdje sa vama, a posebno što stojim tu preko puta vas, preko
Ja kažem Razumeli ispred. Razumeli smo. Ne si u ovom dubom hotelu. Sjajna noć! Evo nas sljedeći duel, naši dragi gledalci. Saša Bradašević, molim aplauz, i Petar Dević. Dva ozbiljna rokera. A i dva ozbiljna, u stvari, pedagoga, zato što je Saša Bradašević doktor, koji je doktorirao na katedri za orientalistiku i predaje na Filološkom fakultetu u Beogradu. A Petar Dević je završio fakultet za fizičku kulturu, a u Podgorici radi u odboru za sport i gde? To je odbor direktora sportskih objekata grada Podgorica. Direktor, moradar, a? Nego šta? E, sad ovako. Ovde u Podgorici, Saši Bradaševiću je došla njegova majka Milka. Milka, dobro veče. Dobro veče, Milka, kako ste? Super, super. Kako ste vi doživjeli televizijski nastup vašeg sina, doktora? Super, jer ja njega pratim uvek. Od mali nogu volio je da peva i tako. Ja sam podrška ta uvek. A bio dobar đak, sve školu završio? Da, to je, to jeste. Doktor, doktorirao, profesor, sve. Sve priča, jezik je. Dobar je kao čovek. Jeste? Kao čovek. I ima duha. Mi imamo taj neki duh, volimo se šaliti i tako. To nas i održava. Pa obično kad je neko dobar kao čovek, on povuče na roditelje. Pa je. Znate? Pa tako sam i vas pitala. Obično tako da bude. Jel' tako? Da, da, da. Jeste. I svaka vam čast. Vrlo mi je interesantno. Vi ste rođeni u Višegradu, pa ste radili u Sarajevu. Vjerojatno ste tu upoznali svog supruga. Da. Jer je u stvari i... Vojno lice. Ti si se tamo i rodio, ili tako? On se rodio u Užicu. Užicu se rodio, školovo u Sarajevu, a sad u Beogradu. Sad u Beogradu. A i vi ste ovde sad živite u Beogradu, ili tako? Da. E pa super. Šta da vam kažem? Navijat ćemo sada, sad je ovo malo ozbiljnija situacija, da kažem, onako malo napeti je ovaj krug, jer imamo te duele i tako dalje, ali na kraju krajeva ovo je jedno takmičenje, tako smo ga postavili. Pa ima i to neku svoju draž, je li tako? Pa da. Dobro, nećemo mnogo da pričamo. Sale, mikrofon je tvoj. Hvala. Izvoli, doktore, scena je tvoja. Pozdrav za tvoj fakultet. I pre nego što te žiri nešto pita, jednu stvar samo. Šta ti kažu studenti na fakultetu kad su videli svog profesora kako peva na televiziji? Stalno pitaju kad će sljedeća epizoda, dokle se došlo. Znači, džava sam ja sve ove godine studirao, nešto se tamo mučio. Dovoljno jedan čovjek da se pojavi ovdje i svi ga prepoznaju. Doktorat si morao da pišeš. Sve, magistraturu, doktorat, sve. I niko te tamo dođeš na Filološki fakultet. Ono, ko se javi, javi, a sad, a? Pa možda da uvedem neki izborni predmet kao neke karaoke ili nešto kod nas. Možda da je bilo što. Što da ne? Eto. Pa sjajno, nek se zabavljaju studenti. Zato što je prevodilački posao, u suštini javni posao, mi koristimo naš glas dosta, stalno smo pred nekom publikom, svi nas ocenjuju, traže nam greške, a to je otprilike nešto kao i ovde. To možeš to antistres soba da se zove. Pa jest. Znači da odu tamo da se ispevaju prema što dođu na ispit, to bi bilo jako dobro. Ja sam Žiki pričao, posumnio sam čak da on ima veze sa tim. Japanci su napravili veliki posao sa sobama za plakanje. Ne znam da si to čuo. To je isto antistres. Znači, ljudi uđu unutra, puštaju im tužne kadrove, uz tužnu muziku, naravno, čovjek se isplače sat vremena i izađe ko nov. Ali ti bi mogao da obrneš, znači, to što kažeš karaoke ili nekog muzičara stalno zaposlite tamo. Pa znate kako, puno je ružnih priča. Ja mislim da život svakog od nas je na svoj poseban način tragičan. I ja bih nekako hteo da se fokusiramo na tu vedriju stranu, nekako ljudima da budemo inspiracija. I da je naglasimo, tako je. Jeste, i da pokažemo da ipak, bez obzira koliko je život težak i šta nam se sve dešava, da ga je ipak vredno živeti. I da je lepo što smo svi tu. Bravo, bravo, Sala. Tako je. Ja se izvinjam,
hteo bih da iskoristim ili da zlopotrebim ovu priliku da ovu pesmu posvetim mom pokojnom tastu koji nas je napustio nedavno, koji je bio veliki roker, lokalna fudbalska legenda, Miletu Petkaniću, i eto, čućete posle o čemu se radi pesma. Bravo. Evo. Šta slušamo? Večeras, budući da se ove godine navršava 50 godina od postojanja grupe Smak, ja bih da otpevam Dajre. Svaka čast. Bravo! Ajmo, Dajre! Sjajno! Rokeri, pali! Jel pevate vi? Da. Ozbiljno. Penjeri se pale, vatra je u ljudima, orožene lale, leže na grudima, penjeri se pale. Jeste se vi dobro osjećali? Predivno. Savršeno. Mara, izvoli. Profesorski, apsolutno onako, čovjek i sada držao čast, tako da sjajno. Mislim da bi i Točak bio jako zadovoljan sa ovom izvedbom. I ne samo tvojim pevanjem, nego i bendom izuzetno. Želim da pohvalim posebno našeg profesora na klavijaturama i ceo bend. Bubnjar, bravo bubnjar. Tako da, sjajni su zaista svi i baš su ti onako bili pravi vetar u leđe. Ti si domaći na tim visinama gore, tako da ti samo kad se dohvatiš tih visina, sve bude kako treba. Bravo, Sale. Hvala, hvala. Bravo, Aleksandra, izvoli. Bravo, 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 Saša. Evo ovako.
Svaka čast, energija, nastup, pevanje, pa vi ste me kupili, ja se izvinjavam drugom takmičaru, naravno imaću priliku da čujem uskoro i Petra, ali ovo je bilo fenomenalno. I samo nešto još da vas pitam, jel trčite maraton? Trčim, trčim. Ali nemojte previše, znate da je Bog svakome odredio koliko će koraka u životu da pređe, tako da usporite malo. Ne morate previše, bavite se više pevanjem. To ne važi za maraton. Znate kako, svi koji počnu da trče maraton, trče kao izgovor da bi posle išli u kafanu, bez griže savesti. Da, da, da. Onda ima smisla. I da bi mogli da jedu. I da bi mogli da jedu. To bi moglo da bude onda i maraton. Pa to je kafana, jel? Bravo, Ćiro, izvoli. Saša, Ilak Šarmar. Harika Šarki, Solidim. On ti na arapskom priča. Čekaj, prevedi, prevedi. Čekaj, Čino, vidi, sve si naučio. Šta god to značilo? Ovo je osmeno, ovo neki engleski. A? Ovo je ono, gizorikele male dule, gizorikele male dule. Čekaj. Joj, vidi, Čino, naučio si arapski gore. To ovo što u Nemačku ima ovi izbjeglice. Pa više nema Nemci u Nemačku, bre. Samo izbjeglice. Samo izbjeglice. Ovi zar arapski se, odakle dolazi? Siriji, odakle? Pa ja idem kod frizera, on je Sirijanac. Dobre, znači, nema Nemac. Gore, u Nemačku nema više. Više nema Nemci. Pa prej malo, Čino, kad sam ja bio gore. Zajedno kad smo bili, bilo je Nemaca. Ali sad više, veruj mi da nema. Kako, bre, nema? Stvarno ti pritam. Života mi ima poneki, ali ja ga ne viđam. Ne samo ja, nego... Čekaj me, stani, Dragana, šta se raspričala, čujemo ti, izvini. Izvini, čujemo te, stani, ovo je vrlo važna situacija. Ovo je ozbiljna priča, stvarno. Čovjeka ti vi znate, ja volim da obrađujem ove sociološke teme. Jeste, znači, ja i ti, kad smo bili, zvalo se Nemačka. Sada nema N od Nemačke. Znači, veruj meni, ovo će da potvrde svi ljudi koji žive tamo. Znači, nema N od Nemačke. Nema ni mačka, ostalo samo ne. Čekaj. Ne, mačke nema, je samo ne. Čekaj me, stani, Ćiro, ozbiljno te pitam. Ja sam živio u Stuttgartu, eto, koliko, 10 godina, zajedno smo bili tamo. Da, ti si živio u srećno vreme i... Da, od 2000. nisam govore, 2003. četvrte. Ali ja sam čuo da je totalno se nešto promenilo, da to više nije ono kad smo mi ono bili, eto, recimo. Pa ne da se promenilo, nego drastično se promenilo. Prvo i po narodima koji viđeš tu, drugo, promenilo se po svačemu i po poskupljenju. I nije više to Nemačka ona koju smo mi zamišljali kad smo bili mali i samo da odemo u Nemačku da sviramo. Veruj meni da ja sad ljudima kažem da, na primjer, sad je ono kad smo mi žudili da idemo u Nemačku da sviramo, e sad mi je da iz Nemačke da idemo u Beograd da sviram. Jer veruj mi da mnogo više para ima u Beogradu nego u Nemačku. Pa dobro, to će neko da mi se smeje sad, ali istina je. Ostavi, za našu struku, ti za svaki barem, slučaj ja ostavi broj računa, znaš, da možemo ti pošaljemo povremeno pomoć gore, tako da. Vidi, bilo je i toga. Bilo je i toga i ranije ljudi koji su živjeli u Nemačku pa mu odavlje šalju pare tamo. Ili se uzajme, dignu kredit da idu na odmor. Pa dobro, šta? To je ranije bilo. Spojeni sudovi. Sad je još malo gora situacija. Malo na tamo, malo na ovamo. Ne, najgore je stvar što stvarno nemaš da vidiš Nemca. Veruj meni, evo, ja znam po mojoj Jovani, kad se vraća, čerki, kad se vraća s posla, njoj je strah. To je ranije nije bilo, ali je strah da uđe u tramvaj, da se s posla vrati kući. U 11 noću. Preko dana, okej. I ona kaže, ti da vidiš te face kakve su, to je... Čekaj me, da li je moguće, Ćiro? Veruj meni, mislim, ja verujem čerki, ja se ne vozim sa tramvaj, pa ne znam. Ali vidim po putu šta ima. Vidimo ne po putu, nema da vidiš to... Nema Nemca, na ulici. Nema, ja idem sa Ljiljom kroz Kenny Strasse u Stuttgart, kroz Dez Mihajlovu našu Stuttgart, i gledamo tamo, možda čuješ naški, arapski, turski... Znači, nemački, jedino ova deca što pričaju naša. Žika i ti najbolje ruku pod ruku i sa Žikom u Nemačku da se uveri svojim očima kad ne veruje tvoje priče. On se spasio, bre. On se spasio što ti šao. Ne idem ja tamo, ne. On se spasio. Onda, Žiko, moraš da veruješ. On se spasio kad je otišao. Života mi ti ga. On se spasio. Njega Bog pogledao. Žika je nemački gastarbajter u Srbiji. Života mi. Njega Bog pogledao i rekao mu, sad ću te uzmemo odavde i da te preselim ovde. A tebe, Ćiro, ti lipči tamo. Sad ću ja te vratim. Ajde više ta Nemačka, dosta. I ni jezik nisi ni učio. Ko će đavo tamo? Nisam životan. Da, Ćiro, da se vrati u Beograd. I Ljilja, moja stajka, isto. I de, is, ovaj, idemo dalje. Evo, izvini, molim te. Izvini, Sale, malo smo izleteli iz koloseka, ali super. Ovaj, Ćiro,
Počeš i nešto na arapskom, da, ali slobodno da. Sad. Prvo, sad idemo za, što se tiče takmičenja i pevanja, zašto smo ovde. Odlično si otpevao, sviđa mi se što pevaš za bavnjake, to je isto ja volim moj fah. Odlično si otpevao i za visinu skidam ti kapu. Vrate, možda pevaš i ženske pesme. Pa treba visina. Malo da popijem, onda ide Whitney Houston i tako dalje. E pa vidi, sad ja ne mogu odavde ti pomognem. Zato. Dobro, posle emisije. Posle emisije. Saša i ja se povlačimo jer ćemo uskoro čuti Petra. Sad ćemo da čujemo Petra. Petra, samo se ti strpi. Daj mi to, Saša, vamo. Vidite, dođi majka sam. Dođi vamo, majka. Molim aplauz. Milka, je li tako? Milka. Tako je, majka Milka. Sad ćemo da vam kažem šta se desilo u međuvremenu. Dok je Sale pevao, ja i Milka nešto pričamo, ja je nešto pitam. A reko, Milka, ti, jel pevaš? Ti kaže, pa pevam. Ja pitam, pa što niste prošla? Prošli krug je bio onaj krug kad su pevali naši takmičari sa svojom rodbinom. Pa kaže, nisam, ali kaže... Bila sam zauzeta. Bila je Milka zauzeta. A kaže, mogu jednu samo strofu, jednu da odpevam? Pa kako, redan, ispunimo želju. Čak znamo i koja pesma, pitao sam majku. Čudna jada od Mostara grada. Bravo. Tako je, jer je Milka u stvari Mostarka, je li tako? Nije. Iz Višegrada. Dobro, pomešao sam. Ali to je tu blizu, ajmo. Čudna jada od Mostara grada, ženski tonalitet. A, je li tako, da. Je li ide? Bravo, Milka, ajmo, samo. Evo, dragi naši prijatelji, ispunili smo i tu želju. Bravo, i sad vidimo na koga je Saša ovako talentovan. Bravo. Bravo, još jedan aplauz za gospođu Milku Bradašević. Evo, dragi naši gledalci, mi se ovde lepo igramo, ali da se vratimo iz igre na ozbiljne stvari. Pored mene, sa leve strane je Petar Dević. Jedan ozbiljan roker, kao što sam rekao, Fakultet za fizičku kulturu, ozbiljan sportista, a tu je i njegov sin, to je u stvari sinovac, Nikola Dević, koji je bio i prošli put, ili tako? Nikola, s tobom zezanje nema. Zašto? Zato što je Nikola takođe završio fakultet za sport i fizičku kulturu, ali ima crni pojas, prvi dan. I imaš, ti beš imaš ono... Imam klub svoj. Klub, je li tako? Helios. Helios, da. Treniraš, tako, sjajno. Šta ti kažu tvoji drugari u klubu kad ste videli na televiziji? Mama, nisam nikom rekao da ću biti u podršci, ali mališani su se oduševili za Alisu i roditelji, mališani, svi su se javljali. Sjajno. Dok je išla emisija, tako da bilo... Bravo, eto, i to je zaista lepo da mladu, decu, slobodnost, to je već sa 6-7 godina, već mogu 8, pa tako, od 7, 9, 10 da dođu, jer je taj spoj, da kažem, tih istočnjačkih, borilačkih veština jako zdravo za psihu dece, za neku vrstu samopouzdanja, a i naravno za zdravlje. Evo ovako. Petre, ponosi gitaru, nezaobilazno. Šta bi dalje da pričamo? Ajmo, hvataj tu gitaru i prava sa scenu, majstore, molim, jedan aplauz. Bravo, majstore. Žiri, izvolite. Dobroveče. Dobroveče, Petre. Petre, dobroveče. Dobrodošli. Kako ste vi? Odlično.
vi, vidim ovde, imate zavidno iskustvo. Pa ovo je svaka čast. Nastupao sam na više koncerata sa bendom Regeneracija iz Berana, kao predgrupa Van Gogu, pa zatim Abadeus Band, pa Nevernim Bebama. Svaka čast. A tu je, vidim, i album pod nazivom Kad nisi tu, koji ste objavili 2016. godine. Jeste. Zašto niste nastavili? Pa, nastavio sam ja. Nisam prestajao da se bavim muzikom. Znači, to je svo vrijeme, znači, neki uspon. Znači, kad trenutno, možemo da očekujemo drugi album? Upravo sam sad to htio da kažem, upravo radim na tome. Bravo. Skupljam materijal. Ima nekih pjesama koje sam otprilike odabrao. Još nešto fali, ali sad malo aranžmani i tako, pa eto, nadam se u toku ove godine da počnemo sa snimanjem i tako. Svaka čast. Prošli album je dosta dobro prihvaćen, znači ljudi koji su ga čuli su zadovoljni, eto, kažem, imam dovoljno godina iskustva da eto, kažem, biram, zato je malo prošlo više vremena jer sam malo čekam dobre pjesme, da tako kažem. A gde kažem. Sve nastupate? U Srbiji, Crnoj Gori, Bosni, Hrvatski? Uglavnom Bosni, u Crnoj Gori. Podgorica, Berane, Bijelopolje, Nikšić, Budva, Herceg Novi, tako svuda. Ali posle ovog pojavljivanja verujem da će biti poziva i Srbija, pa iz Srbije, ima. Ali iz regiona. Šta nam pevate večeras? Večeras pjevam pjesmu mog omiljenog pjevača, Vajte, Leila. Odličan izbor. Nešto što... Izvolite. Bravo. Staro i dobro, bravo. To vino. Bravo. Hvala. I onda bi drugačije sve bilo. A on bio sportista, on nije pio rakiju koja ti kad je su bili mali. Jedno ovde kaže da si napravio neku pauzu. A što se tiče večerašnjeg nastupa, zaista na visokom nivou kao i sve do sada što je bilo, tako da ti čestitam u srce. Drago mi je. Bravo, super. Vito. Saško, svaka čast. Odabrali ste pesmu Pom pogodak. Tako vam je legla, toliko je emotivna, toliko ste je divno otpevali. Svaka čast. Hvala. Hvala. Bravo. Puno. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Posle ovog pojavljivanja verujem da će biti poziva i Srbija, pa iz Srbije, ima. Ali iz regiona. Šta nam pevate večeras? Večeras pjevam pjesmu mog omiljenog pjevača, Vajte, Leila. Odličan izbor. Nešto što... Izvolite. Bravo. Staro i dobro, bravo. To vino. Bravo. Hvala. Nikad te niko neće voljet ko ja. Nikada. Nikad te niko neće voljet ko ja. Lejla. Malo nam je trebalo, znaj, samo malo, još jedan san. Za nas bi procvjetale ruže da si dočekala samo dan. Dice bi nas pjesmo vodile, znaj, sunce bi nam opasjalo put. Za našu sreću i za tebe, draga, sačuvao sam ljubav su. O, samo da si ostala tu. Ali nisi željela to. Ali nisi željela to. Nikad te niko neće voljet ko ja. Nikada. Te niko neće voljet ko ja. Na, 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 na.
Lejla. Malo nam je trebalo, znaj, samo malo, još jedan san. Za nas bi procvjetale ruže da si dočekala sa mnom dan. Ptice bi nas pjesmom vodile, znaj, sunce bi nam opasjalo put. Za našu sreću i za tebe, draga, sačuvao sam ljubav svu. O, samo da si ostala tu. Ali nisi željela to, ali nisi željela to. Nikad te niko neće voljet ko ja. Nikada. Nikad te niko neće voljet ko ja. Nismo imali priliku stvarno dugo da čujemo Vajtu ovde, zar ne, Mare? Ja ne mogu da se setim, baš i malo i kontam o tome. Ne čuje se često, a divno je čuti, zaista, ove pesme odišu nekom, baš onako nevinošću i lepotom vremena u kom su i nastajale nekako. Drugačije se pevalo ljubavi. Ne pominju se robne marke nikakve, tako prosto ono, srce i tako. Prosto samo ljubav. Da, jako iskusno, kako je i Sale profesorski tačno, precizno održao predavanje iz pevanja smaka, tako si i ti podsjetio sve kako je ono što je na uho najlakše, a mi znamo najteže zapravo moguće. Tako da si ostavio sjajan utisak ponovo, iskusno, apsolutno svoj na svom. Svaka čast. Bravo, Aleksandra, izvoli. Baš svaka čast. Oduševili ste me, kao i Saša, malo pre, tako da stvarno nemam šta da kažem drugo, osim da ste bili sjajni, da ste izabrali pesmu koja vam tako leži i tako ste nastupili. To se vidi, to iskustvo koje imate do sad, sada ste ga pokazali i ovde. Svaka čast. Odlično, Ćiro. Ja iskreno ti kažem, kao kad gleda mene, prvo ima sličnu boju glasa, svira gitaru. E, jedina razlika i jedina zamerka, ako mogu da dam zamerku. Ripi malo lepi, brate, kad ono, kad ima mrdni malo levo desno, daj mu malo te energije, kad nikad te niko neće voljet ko ja, i malo mrdni, ono, nek ima nešto. Dobro, da znaš... O, Čirko, ovo je dobro, tako je. Da znaš sljedeći put. Znaš, falimo ta energija, znaš kako bi doneo sad ovde, onda bi dobio aplauz. I onda bi drugačije sve bilo. A on bio sportista, on nije pio rakiju koja ti kad je su bili mali. Htio sam da kupio, jedno ovde kaže da si napravio neku pauzu. Piše, kaže, posle duže pauze. U sportu. A u sportu? U sportu pauza. A pauza u sportu. Pa nije, piše bavljanje muzikom. Slušaj, ja ću ti kaži jednu stvar. Bolje da si izabrao muziku, jer jedan čovjek koji vodio ovu emisiju, njega su zvali da ide u Partizan da igra kad bio mali. Toliko je dobro igrao futbal da ga zvao Partizan. To je ovaj dečko ovde što sedi. Žika. Da, da, ja sam nekad bio futbaler, mogao sam... Futbaler opasan. Izvali su ga u Partizan, a njegov pokojni otac Dušan, pošto je bio mali, te će da ide on iz Aleksandrovca mnogo mali, da ide sa Beograd. Sad šalju decu svud samo da uzmu pare. Ali mi smo tad vaspitani drugačije i ostaje u Aleksandrovcu. Inače, da vam kažem, za futbal, drugo, stoni tenis bio prvi u Srbiji. Nisam bio prvi, osmi. Nemamo se bavljati od drugo. Pa ti kaži... Od prvog do osmog. Pa malo ne dodaj. Onda na skijanje, koji si bio? To sam bio isto, među prvi 7-8. Eto, znači čovek... Ali sam bio i u matematici, i u fizici, i u hemiju, prva tri razreda sam bio stalno... Ko si ti čoveče? Na nivou Srbije prvi, drugi, treći. Kako je to miks? Bio sam najbolji džak. Jedan od najboljih džaka, Vukovac. I od prvog do osmog džaka generacije. On je znao da li je Šurbek, da li je Vukotić Moca, da li je Bojan Križaj, da li je Tesla mali, znači to je strašno. MacGyver. MacGyver, da, dobro.
Dobro, dobro. Dobro, Ćira me hvali, zato što ne, se znamo. Ne, ja moram da ga hvalim, jer to je istina. On kad, ovo je istina, ljudi što vam pričam... Jesi mi ti znači, pričao za ono, ono, kad je došao novi, pa ste imali onog... Kako se preziva onaj Pupin neki je bio? Mijajlo Pupin. Dobro, znam ja to, nego, kako se zvao onaj lokalni tu. A ima... ima Mirko Grbin. Mirko Pupin i Mijajlo Grbin. Grbin. E, kako, jesi ga ti ispravljio, beš? Šta? Ne, ne, ko, ne, kako ne, je to? Ne, ne, ne. To je divna priča, hoću da čujem. Ne, ajde ovako. Ajde. Ajde. Znate, dragi naši gledalci, ko je bio Mijajlo Pupin, naravno, tako veliki naučnik. I ima jedna priča vezana za Aleksandrovac, moji Ćirin. Dakle, došla je nova, ovo je istinita priča, došla je nova učiteljica u... Tako Aleksandrovac je. I deci da predaje i došla je tema, došlo je na temu i to, to je bilo poznavanje prirode i društva i kaže ona, ali moram da napravim uvod. Tako je. U Aleksandrovcu ima dva čoveka koji ceo grad zna, a tamo se često zovu ljudi po, po nadovezuje se nadimak na ime oca. Tako da postoji Mirko Pupin, da, koji je igrao futbal, tako Mirko je bio sjajan futbaler, i Mijajlo Grbi. Tako Grba je, je držao kafanu. Tako... I sad drži, isto. I sad. Juče sam bio kod njega. Sad slušajte priču. Znači, postoji Mirko Pupin i Mijajlo Grbi. I došla učiteljica i pita decu, ajde, kaže, deca, ko će da nam kaže ko je bio Mijajlo Pupin. I javlja se jedan dečkić, ustaje, kaže učiteljice, vidi ste da ste vi novi ovde. Nije, kaže, Mijajlo Pupin. Mijajlo je Grbin, a Mirko je Pupin. To me priča oko. Da vam opiše taj duh jednog malog, jednog malog mesta koje se meni zove Aleksandar. Meni je to i, super. I vidi mene, ovaj, Mijajlo Pupin. Da. I vidi, jeli bre, što me na crni ste, kaže, gore, lepi, brate. Rekao, pa šta ću ti, sad si postao popularan. Pozdrav! Ja, sad će bolje ti gume idu. Pozdrav i za Mirka Pupina i za Mijajla Grbinog. A mi se vraćamo za emisiju. Pozdrav za moj Aleksandrovac i sve te divne i duhovite ljude iz tog kraja. Što kaže Ćira, ne znam šta je s nama, da li je to što nas onako već male navikavaju na vino i rakive, a ne znam o čemu se tamo radi. E, ali moram da te presečem. Znači, moram da te presečem. Ja se izvinjavam gledocima, jer sam bio da produžim pasoš u Aleksandrovcu i pozdravio bi ceo sup Aleksandrovca i naše prijatelje tamo, komandira Lazu i sve njih. Lazu, i slušaj, kaže, sretne me ovaj milicajac, moj rođak iz Pukovca, kaže on, e se sećaš, kaže ti, da sam ti pričao ono za Žiku, šta mi se desilo? Rekao, ne mogu se setim, životin. Kaže, zaustavim, Žika bio u Aleksandrovcu, kaže, op, ja ga zaustavim, brzo vozio, dobro večer, dobro večer, vaše ovaj... Isprave. Isprave. Ok, važi. Kaže, znate da ste prekoračili brzinu ovo, Žika mu kaže, on meni tako priča. On, kako on meni priča, ja prenosim. Kaže, znate da ste prekoračili brzinu, da mora da platite kaznu, on kaže, pa jer mora baš sad... A ovaj mu kaže, pa nikad nije kasno. Pa sjajno, molim aplaudijan. Evo, izvinite, ja i Ćira. Ne vidimo se često. Pa ovako, kad god se vidimo, mi iskoristimo priliku malo da, evo, da, da se podsjetimo na nas, naš, naš kraj. Evo ovako, sad ćemo da vidimo kako su nam to njih dvoje pevali i u prethodnim emisijama, a nakon toga žiri da donese svoju odluku. Molim aplaud. Jer moj je život igra bez granica, umorna priča, trganje stranica, na kojim ništa ne piše. Jer moj je život vječito padanje, kad strojim poraze, ništa ne ostane. Dodirni me sasvim slučajno, poljubi me filmski nestvarno i najlepše kad je prestani, ovo kreni se i nestani. It's strange, but it's true. Hey, I can't get over the way you love me like you do, but I have to be strong when I walk out the door. Oh, I want
Su nam pevali do sada, molim publiku da uzme telefone u ruke i da se odluči. Saša broj 1, Petar broj 2, glasajte, a Aleksandra, jesi ti odlučila kome daješ svoj glas? Saša ide dalje. Saša, 1-0. Čiro, izvolim. Ajde, ja ću da budem kratan, nek bude Saša, doktore, izvini, Gezele, Kelemal. Dobro je, idemo dalje, 2-0. Jesi Petru ili Saši dao glas? Petru. Petru, 1-1. Joco, izvoli. Dobro večer svima. Varija, izvoli Varija. Moje ime je Varija Topalović, dolazim iz Beograda. Orkestar je odlučio da ipak zbog nekog ranijeg iskustva i prethodnih, iako je gospodin Saša imao fenomenalan nastup večeras, naš glas damo kandidatu, gospodinu Petru. Petar, 2-1, tesno. Da čujemo publiku kako je glasala. Ajmo da vidimo. Mogu ja sad. Evo, ja hoću da izjednačim da bi publika donela odluku. Ne može. Može, veruj mi. Može. Pa on je predsjednik, ne mogu da mu se suprotstavim. Ja koristim sad moji. Ne mogu da se suprotstavim. Ne može. Predsjednik je taj koji treba uvek da da završnu reč. I ako dođe do delikatne situacije, da preuzme odgovornost i da donese odluku. Nema izvlačenja odgovornosti. Nije. Ne, Mare, ti hoćeš sad da uhvatiš pa da napraviš 2-2, a onda da publika, na primjer... Pa pošteno. Ne može, pošteno je. Nije greška bilo koji da prođe njih dvojica. Ti si predsjednik i moraš da nosiš odgovornost svoje odluku. Donao sam tešku odluku. Ne, pitaš se, to je tvoja dužnost. Sad znate, gledalci, ko je ovde predsjednik. Obavezuje te svoja obaveza i ne možeš da pobegneš od svoje dužnosti. Dakle, mora da preuzeš u datoj situaciji odgovornosti da doneseš odluku, a ne da se kriješ iza odluke naroda. Evo ga, reče parlament. Molim lepo aplauz za mene. Slažem se. Ajmo onda da vidimo publikum. Ja sam... Jesi ti predsjednik, a ja sam ono kako iz ovole, ombudsmani ili... Ti si... Predstavnici, oni... Duboka država si ti. Da, oni što gledaju od ozgo, a? Ti si... Tako je. Džaba tebi što si predsednik kad ja pravim pritisak i u suštini ja odlučujem. Šta ti da ti radim, tako je ceo svet postavljen. Pozdrav za mene. Dobro, da šta? Za mladu i Senke. Za duboku državu. Slušaj, Senko, da ti kažem nešto. Poslušajmo ti ja pričam, nećemo sad, ali ovog puta ću ti dati prednost da bude tako. Evo, ja ću ipak da uslišim kao... Svevišnji, ti si svevišnji izgleda. Duboka država, pošto si me lepo zamolio, evo... Izvolite, predsjedniče, i mimo protokola. Izvolite, uvaženi. Toliko o tome, da. Da ne, demokratija treba da živi. Ja sam za to i treba da se zna kako demokratija funkcioniš. Dobro, i na kraju... Evo, rekao sam ja moje. A, Saša, dobro, 2-2. I sada ćemo čuti demokratiju. Ajmo. Tako je. Ajmo, glas naroda presuđuje. Da vidimo šta kaže demokratija. Demokratija kaže da Petar ide dalje, a Sašu gledamo u baražu. Bravo. Bravo i za Sašu i za Petra. I ajmo da vidimo koji je posljednji takmičarski par za večeras. Naš dragi Vito, profesor, je li tako? Književnosti? Da, profesor. I da se radi ta čuvena knjiga. Благодарам. Путешествија и догодовштине бенда Еуфорија, така? Тако е, радни наслов. Од прилики. Работен наслов. Е, браво. Пикантерија на еден бенд. Та ме није редом би све кафане попале, ко би песме певали, ко би зоре свитале. Та ме није ко би те као очи волео, стан си с нима кружио, i da vidimo šta nama stiže iz Makedonije. Prvo mi reci ko je došao s tobom u podršku. I da vidimo šta ste nam doneli za večeras. So mene se moj od brat, jedinstven bliznak, tako pišuva vo izvodot. Sekojaš 15 minuti pred nego.
E pa bravo. Znači, stariji 15 minuta, moj brat blizanac i naši od legendaren doktor Mijalče Andonovski. Naši od matičen doktor. Nikni da kaj će veslaše Pokritsko to jezero Tivko si pesna peše Biljana Sale, dobro došao. Čuli smo sve što je važno. Mislim da ćeš ti najviše kroz pesmu da nam kažeš. Pre svega, sjajan ti izbor pesme. Reci šta pevamo. Otpeću pesmu Makedonsko devojče. Makedonsko devojče, kita šarena, Bogradina nabrana, darko darena. Mi, ovo je sad potpuno van muzike. Zašto si bradu skinuo? Dobro ti stoji. Ja mislim da... Bilo je vreme da malo promjenim imidž. Aha, okej, okej. Dobro, dobro. To stajli. Izgledaš mlađe, jel? Pa tako mi kažu. Da, pa jest. Šta slušamo večeras, Ale? Večeras ću otpevati pesmu Dazna Zora. Bravo, bravo za izbor opet. Hvala. To ba to! Dazna Zora, Dazna Zora Makedonci. Evene, bravo. Mari, Vito Slavenski, molim jedan pozdrav za Vitu i za Sašu Bašeskog. Saša Bašeski i njima u podršku su došli. Vito, tebi je došao Mario. Mario Antonovski, molim jedan pozdrav za Marija. On je kolega koji sviraju zajedno u tom čuvenom bendu Euforija. A Dejana smo već videli, rođeni brat, jel tako? Sašin rođeni brat, molim pozdrav iz njega. Vito, šta se radi po Makedoniji? Se svire, se peje. Se svire, se peje. Peje se, svire, se igra. Svaki dan. Sveko je Božji dan. Evo, tu je cela grupa, u stvari, kolega iz tvog benda. Da. Euforija. Da. Pa, evo i njega da pozdravimo. Evo, daj mu mikrofon, njega hoće nešto da pitam, pošto je on, u stvari, diplomirani agronom. Tako je, da. Svirate zajedno u bendu, ti si svirao prvo saksofonis, da si bio, sad svirao sve. Ne, ne, ja sam klavijaturista u bendu. Aha. U prvoj emisiji je bio tu saksofonista. Aha. I tako mi do finala doćemo svi. Bićete ceo bend da se izvenite. Bravo, sjajno. U podršci, dobro. Nego, ima jedna interesantna stvar. Pevao si onu pesmu. Daj, vrati mikrofon, samo obiti. Peva si ono, sjajna pesma, kako se... Makedonska. Jeste. U prvom krugu. Jeste. Da me nije, to je bilo Željko Samarđić, pa onda je bila Liknida Kajče Veslaše. Liknida, bravo. Pa je bila Pastramajlija. E, pa za Pastramajliju te je zvao originalni autor pesma. Ne za Pastramajliju, za Liknidu. Za njih. To je taj... Pa sve sam... Efto Pupinovski, to je legendare pevač. E, to, ispričimo. Bravo. Pa nakon, otkako završi emisijata, slučajno mi se javuva na telefon, mi go našao brojot Efto Pupinovski. Mene nozite mi se tresati. Čuveni pevač. Čuveni pevač, to je legenda makedonska. Efto Pupinovski, 70 kusur godini ima, stari čovjek. I mi se zahvalio što sam pevao njegovu pesmu, bilo je divno, pevao si onako kao što treba. I kaže, ja ne dajem komplimente svakome, tebi moram da dam. Bravo. To je to. Hvala mu. Pozdrav za tog velikog umetnika. Da, da. I nećemo puno da pričamo večeras. Da vidim šta si spremio. Aha, sjajno, evo. Žal za Despina. Ma, sjajno. Naum Petreski, to je isto legendaran pevač. Pozdrav za Nauma, naravno, jedan divan pevač. Ali
dok ne počujemo to, tu pesmu, aj ti nama na scenu, pa da vidimo šta će tebi žiri da kaže. Molim još jedan aplauz, dobrodošlice, za večerašnji makedonski duel. Vito Slavenski, izvolite žiri. Vito, kaj si me? Evo me. Šo praviš? Ej, evo me, moji stari drugovi, dobro, odlično. Od kada si tu, kad ne pišu? Probištip. E, gde probištip? Probištip, znaju svi, Mare zna, 30 km do Štip. Do Štip. Znači do Štip, 30 km do Štip. Dođeš do Štipa, to blizu Radoviš. I Radoviš je tuka nekada. Tu je. U blizini, da. Pošto ja imam prijatelje u Radovišu, u drugo imam u orkestru Makedonce i klavijaturista i saksofonista Makedonac Goran Molika sa mnom svira, znate ga sigurno što je svirao. Kako ne, Molika, Bitola. Jes, iz Bitole, bravo, tako je. Šta nam pevaš večeras, ovde piše, čekamo te. Žal za Despina. Tako je. Srce mi je umorno. Odi jadovi za Despina. Včera, majko, ja posvršija. Odi jadovi za Despina. Prelepa pesma. Mnogo lepa pesma. Ovo ću ja da napišem tekst na srpskom i da prepeva neki pesma. Super bi bilo. Majke mi, sad bi palo napad. Odlično. Dve muzike sviraju, jedna za nju, jedna za mene, nažalost. Stara majko leve mi nuva i pred porti zastanu. Veseli ta solzi dve, groška bara, majko, od mene. Svite veseli ta solzi dve, groška bara, majko, od mene. Čestitam. Blagodaram. Hvala. Sjajno je bilo, ali da čujemo šta će reći Aleksandra. Sjajni ste bili.
Nastupali ste odlično, imate tako lepu energiju. Večeras u stvari svako ovdje ima toliko divnu energiju i toliko svi zračite i predivno pevate. Blagodaram. Ćiro, izvoli. Opet moram da ti kažem i opet da se ne ljutiš. Uvek svi koji dođu ovdje na takmičenje, ne znam, po meni barem, to je moje mišljenje, iskreno sad da se drugi ne ljute, opet treba da obratite pažnju na izbor pesme. Ja ovu pesmu iskreno radim sa Makedoncite i toliko sam u Makedoniji svirao i obožavam da idu u Makedoniju, ali mislim da u Makedoniji mnogo ima energičnih pesama i nekih koji su lepše. Ti si to otpevao super, ali pročitao sam tvoj konkurent koju pesmu peva, pa mi nekako, ali svaka čast za pevanje, interpretacija, okay. Super, sve, eto. Mare, šta ti misliš? U principu slažem se da je izbor pesme jako važan, ali isto tako mislim da pevač treba nekada da iznese i neku pesmu za koju je posebno sam vezan. I posebno kad je dobro ovako izvodi, kao što je Vito izveo večeras ovu pesmu, Despina, je li tako? To je ime? Da, Despina ime. Ohridsko ime. Ohridsko ime, jel tako? Znam da je u Grčkoj zastupljeno isto i u Makedoniji, jel tako? Jel ga ima u novije vreme u Makedoniji? Kako? U novije vreme, da li ga ima? Deci i dalje. Da, apsolutno, da. Obnoveno je sad. Nisam, obnovljeno. Pa to, uglavnom vraćaju se stara imena. Vraćaju se, da. Ovo je mene zainteresovalo, kaže, u značenju to je nimfe, jel? Afrodita i ostale, a kako se zove, znači u principu gospodarica, to je Despina. Značenje, interesovalo me pa sam morao da pogledam. Super. Da, inače, tvoj nastup sa bratom posebno, koji si imao u prošloj emisiji, sam ja lično odgledao jedno 15-20 puta, ne zato što sam ja to birao, nego zato što su to moji prijatelji želje slušaju. U nekim lepim danima, neradnim u kojima smo se družili, ostavio si jako, jako lep utisak da znaš širom ovih prostora. Ovo je konkretno bilo u Crnoj Gori, tako da ti prenosim pozdrave odatle. A što se tiče večerašnjeg nastupa, zaista na visokom nivou kao i sve do sada što je bilo, tako da ti čestitam u srce. Drago mi je. Bravo, super. Vito. Bravo, odlično. Vito. Mi ćemo se povući, jer sada je na redu vaš kolega Sašo. On sad je sa Žikom ovde. Tako je. Dva burazera. Dejan i Saško. Saško, mogu ti zovem Saško? Ma, naravno. A? Naravno, da. Saško. To mi je lepo. Saško i Dejan. Burazeri. Šta da kažemo, ti se baviš muzikom koliko već? Pa skoro ceo život. Ceo život i sa Burazanom Dejanom nastupate zajedno. Da. Prošli put si rekao moj drug. On je i moj drug i moj prijatelj i moj brat. Sve u jednom. Tako je. Brat je najbolji prijatelj. Bravo. Tako je. Tako je. E sad, uzmi neki mikrofon. Malo pre smo raspravljali jednu vrlo važnu temu. Dakle, dva brata i utvrdili smo da je Saško onako baš skroman. Baš je nekako kao da je malo više povučen u sebe. Dok je Deki ovako toren kao ja, tako Deki, mi teramo paradu. Ovako, moj brat je rođen u februaru, ja sam rođen u julu. Aha. Zimski, letnji. I mi ne možemo nikako da se uklopimo, mislim, on... Dobro, razmišlja poina različito od mene. On zimski razmišlja. Da, zimsko uspavano, da, ono. Ja sam, da, energičan više. Energičan, da. Da, e sad jedna stvar. Ne samo što si energičan, nego smo pomenuli malo pre priču, kaže Saša, kaže, vidi Žiko, ja ga pitam šta se promenilo, kaže, pa počeo sam malo i da se hvalim, kaže, vadim se na tebe, pošto si ti rekao, da možemo da se hvalimo. Dokle više moramo sami sebe ponekad da pohvalimo. A šta misli o tome? Ja ovako mislim da skromnost, ovako, kad gledaš, dobro izgleda, ali moram da kažem da radiš protiv sebe. Nije praktično. Da. Kaži to što imaš i to što znaš što si uradio. Ja tako sam, je, bre, ako znaš nešto pokaži. Da. Yes. Zašto da se kriješ? Nemaš yes, da se kriješ. Dragi naši gledalci, mi smo ovdje radili naučno ispitivanje. Već 9 godina to radimo. I mi smo zaista utvrdili. Iako su naši roditelji nas zaista lepo raspitali, čovjek treba da bude dostojanstven i skroman u svom životu, bez obzira na sva dešavanja oko njega, ipak smo mi utvrdili da se nalazimo u jednom novom dobu. Pojavilo se
jedna gomila ozbiljnih štetočina koji se samo hvale, a nemaju nikakve kvalitete, jel tako? Da, da. I da, oni da, teraju, da, brate, bez ikakvog obzira, stide i srama, oni se hvale sa raznim stvarima, jel tako? I zašto da ne kažeš kad si stvarno nešto uradio? Jesi, ti kad bo sad kao skroman gledaš, brate, oni gaze, ništa da, ne zanima. Da, da, da. Dakle, moramo malo, jel tako? Malo da, slobodno, da, ako imate čime da se pohvalite. Pohvalite se, da, bre. Pohvalite se, inače ovi neskrumni. Ma ima da vas pregaze kao plitak potok, posle vam krinđao. Tačno. A ako baš nećete i želite da se držite te divne stvari koje se zove lepo vaspitanje i skromnost, e onda hvalite bar se, hvalite međusobno. Hvalite da, kao što da, ja hvalim mog Mareta koji je sjajar ili mog Ćiru i mene Ćira malo pe hvali. Onda hvalite, hvalite ljude koje volite i to hvalite onako punim srcem. E, tako treba da... Slažem se. E! Bez lažne skromnosti ja ću pozdraviti ovaj najbolji orkestar. To je, nikakva skromnost nema tu. Ovaj, da, nema razloga da budemo skromni, jeste zaista momci najbolji. A, mikrofon je tu i tebe ću pohvalim, jesi sjajan pevač. Hvala. Scena je tvoja. Izvolite, dragi naši prijatelji. Hvalite se, slobodno se hvalite, jer je to dobro i za vaše samopouzdanje. Aplauz! Dobro večer, dobro večer svima. Dobro večer, Saša. Nadam se da ti ovaj uvod Žiki nije sada povećao tremu, nadam se, jel tako? Obrnuto, treba samo da pustiš da izađe to iz tebe, kao što si svaki put sa mikrofonom uspevao. Šta slušamo večeras? Večeras ću otpevati jednu prelepu makedonsku narodnu pesmu koja se zove Zašto si me majko rodila. Sjajan izbor i uživamo sada. Srećno. Tebi je Ćiro legla pesma, je li tako? A interpretacija? Ne da kažem da je legla pesma, ovo je pesma koja me ovako pogodila i mene, a mogu da kažem i Žiku isto, jer smo mi rano otišli od kuće,
pogotovo što sam ja jedinac i ostavio sam i majku i oca same kući, isto kao on. I onda kaže, zašto si me majko rodila kad me ne vidiš? Mislim, to je odmah me pogodilo. Što se tiče pevanja, šta da ti kažem? Super. Bravo. Svaka čas. Bravo. Nema reči. Ali pesma je, nema šta. Aleksandra? Svaka čast, Sašo, ili kako bi Žika rekao, Saško, svaka čast. Odabrali ste pesmu, pum, pogodak. Tako vam je legla, toliko je emotivna, toliko ste je divno otpevali. Svaka čast. Hvala. Hvala. Bravo, Mare. Muzika često govori u ime naroda koji je stvara. I upravo tako divna muzika koju Makedonija ima govori dosta o tom narodu koji je stvorio. A onda zaista je divno što ima dosta pevača, da kažem, dosta pevača iz Makedonije koji tu muziku i dalje pronose širom sveta. Zaista večeras imamo priliku da prisustvujemo izvođenju dva vrhunska makedonska pevača i ja sam mnogo srećan zbog toga što smo imali prilike to čujemo, ali sam s druge strane tužan što ćemo morati da pravimo neke izbore. U svakom slučaju, moja sugestija je da definitivno obojice zaslužujete da prođete ovaj treći krug. To je moje mišljenje. Izjasnit ćemo se kako ćemo se izjasniti. U svakom slučaju, zaista vrhunsko pevanje ove divne makedonske pesme. Zaista. Čestitam, Saša. Bravo, Mare, dao si sjajnu sugestiju i našim gledaocima koji će putem Facebooka glasati nakon emisije, a i našoj publici ovde. Ali da mi sada uživamo upravo u vašoj interpretaciji koja je bila u svim krugovima do sada, uključujući i večerašnji. Za to vreme će nam se vi to pridružiti. Izvolite. Da me nije redom bi zore svitale, da me nije ko bi te kao oči voleo, sta si s njima kružio, tuđe žene ljubio. Makedonsko devojče, kitka šarena, kako će sada žiri da glasa i naša publika. Stoga je publiko, molim vas, telefone u ruke za Vitu broj 1, za Sašu broj 2. Idemo, krećemo sa glasanjem. Rekao si, Ćiro, da voliš treći da budeš, ili tako? Ajde, bit ću prvi. Idemo od orkestra. Da vidimo kako je orkestar glasao. Dobro večer svima. Moje ime je Vida Kovic-Cara. Ja sam član ovog orkestra divnog.
nikad nije kasno. Diplomirala sam violinu na Fakultetu muzičke umetnosti. Bravo! I pevam prateće vokale. Orkestar se odlučio da da glas dragom Sašku. Obojica ste bili divni, ali ipak smo se odlučili. Sašo, 1-0. Aleksandra, izvoli. Izvrsni pevači. Moj glas ide za Saška. 2-0 za Sašu. Ćiro, izvoli, treći si. Ja sam se malo pre rekao da je pesma ovako energičnija, ali daću ipak glas Viti. Vita 2-1. Da vidimo šta je rekla publika. Evo, gledate kako je publika glasala. Odlučili su da svoj glas daju Saši. Bravo. Bravo. I Mare, izvoli. Meni je drago što ja ne moram da sečem večeras, tako mi se namestilo. Ja ću svoj glas mirne duše dati Viti da bi bilo 3-2, a sasvim svejedno da li bi dao Saši ili Viti, znači njih dvojica su sjajni, ponovit ću još jedan put i očekujem da ih gledam i u nastavku jednog i drugog. Saša, vidimo se naravno u četvrtom krugu, čestitam vam. Vidimo se sa Vitom u baražu, ali pre nego što dođe do baraža, ajmo poštovani gledalci da se podsjetimo kako su nam pevali večerašnji kandidati koji su direktno prošli u četvrti krug. Sreća obećana. Ćemo se podsjetiti kako su pevali Omiljeni, Ramaela, Saša i Vito. Za to vreme molim publiku da glasa. Omiljeni 1, Ramaela 2, Saša 3 i Vito 4. Ajmo da se podsjetimo kako ste pevali. Ja ne znam gdje je ona, sa kim noći dijeli, ali osjećam moje srce još uvijek je ludo želi. Nekad bi me majka ponovo rodila i kad bi me sreća poslužila. I svire u oku sjaj, da li je java ili sam, da Bradošić ide dalje. Bravo, bravo Saša, čestitam. Čestitam, vidimo se sledeće nedelje. Laku noć. Sali, da vidim majka ti Bradošića. Bravo. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Nikad nije kasno da se ljubi strasno, aha, aha, aha.
Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno.